Dobro večer, da li se čujemo Pivo? Čujemo. Dobro večer svima, dobrodošli u novu seriju live-ova. Nekako je za nas iz Traga biljke uobičajeno da preko leta puno radimo, pa nemamo vremena da držimo live, ali sada kako smo postavili zimske bašte, možemo više da se družimo putem live-a, tako da se nadam da ćemo svakog drugog utorka imati live. Kada je već reč o utorku, zanimljivo da sam za live izabrala dan koji je u principu nekako najdinamičniji na platformi. Svi koji nas prate znaju da su neradni dani, nedelja i ponedeljak na našoj platformi, a onda utorkom se pokreću sistemi i kada krene utorak, onda krene naprosto sve. Jako velika dinamika, puno pitanja, mnogo pitanja putem mailova, tako da eto da znate da je pred vama osoba koja je danas imala vrlo naporan dan i to je ključno za današnju temu, zato što se bavimo baštovanstvom za one koji su jako zauzeti i koji nemaju puno vremena. Prvo ću da sačekam da nam se pridruže i ostali ljudi, zato što neko će ući malo kasnije pa će propustiti početak i hoću da vas sve pozdravim. Evo vidim da vas je puno već komentarisalo, pozdravljalo, pitalo i baš mi je drago da ste onako dosta naših baštovana sa platforme je se već uključilo. Tako da danas ćemo odgovarati na neka ključna pitanja i ta pitanja će biti zapravo odgovor iz moje perspektive. Vreme je da govorimo iz moje vlastite perspektive, zato što je najčešće pitanje koje se postavlja meni zapravo koliko je meni potrebno vremena da održavam ovu veliku baštu. Zapravo možete da pratite na YouTube kanalu da u mojoj bašti uvek izobilje, imam velike berbe. Zaista je to jedna velika bašta koja možda hrani ne samo mene nego pola mog sela. I ljudi uglavnom misle da ja provodim puno vremena u bašti i još jedna zabluda koju mnogi žive jeste da ja imam pomoć u bašti, dakle da postoje ljudi koji ili volontiraju ili rade u toj bašti. Tako da je vreme da iz moje perspektive ohrabrim sve vas koji možda mislite da nemate vremena za baštovanstvo, jer se postavlja jedno od ključnih pitanja. Da li je baštovanstvo rezervisano samo za one ljude koji su u penziji ili koji su nezaposleni, jer se na neki način tako ispostavlja da oni imaju puno vremena da se bave baštovanstvom, dok svi ljudi, uključujući i mene, koji smo jako zauzeti, dakle puno radimo, ne možemo da se bavimo baštovanstvom. Sad tu se na neki način uspostavlja jedna velika frustracija, a to je da je danas u eri interneta svaki prosječan čovek potpuno informisan o stanju na tržištu. Dakle, svi znate kakvu hranu možete da kupite, svi znate šta je napravila industrija, odnosno onda kada nešto postane industrija, tu zaista postoje nekakvi drugi parametri kada je u pitanju proizvodnja hrane i jednostavno kad postanete svesni da hrana koju kupujete nije hrana koju želite da servirate svojoj porodici i ja vam odgovorno tvrdim da je jedina hrana za koju možete odgovorno da tvrdite da je zdrava hrana koju sami proizvedete, tu dolazimo do jedne ključne frustracije. Kako taj naš zauzeti čovek da pomiri svoju potrebu za zdravom hranom i svoju ogromnu količinu obaveza koje ima u toku dana. Jer u dan stane koliko stane, on se ne može razvući više. Dakle, mi imamo veliki broj baštovana na platformi je 1250 baštovana i svi oni daju sve od sebe kako bi učili, kako bi savladavali neke informacije, kako bi pratili program i zaista daju maksimum, ali je tu pitanje koliko ljudi realno stižu da uprate sve informacije. I zato je danas stigla na red jedna važna tema, a to je da svima vama odgovorim na pitanje kako ja zapravo organizujem svoje vreme. Vidjet ćete već ovdje postoji jedna mala prezentacija koju sam pripremila, ali ta prezentacija zapravo ne znači da ću ja ovdje držati vama predavanje, jer nije ovdje reč o predavanju, ovdje je reč o jednoj krajnje emotivnoj perspektivi koju želim da podelim sa svima vama i da vas ohrabrim, da znate da baštovanstvo zaista može da bude kreirano u skladu sa humanim vrednostima koje stalno spominjem i baštovanstvo treba da bude kreirano prema vašem modelu. Dakle, svako od vas treba da ima baštovanstvo koje je kreirano prema njegovom životu. Jer ukoliko, recimo kada sam
počela da se bavim baštovanstvom i sama nisam imala puno informacija, nisam ništa znala. Dakle, ja stalno pišem o tome u nedeljnicima koliko je zapravo na početku mog baštovanstva meni bilo teško. Zaista je bilo teško zato što sam pre svega ova bašta koju vidite, ona je velika. Ona je bila velika od početka. Dakle, ja nisam krenula sa malom baštom, ja sam krenula sa velikom baštom. I tu su zaista u ključnim momentima nastajale velike frustracije i u nekoliko segmenata tog mog rada bila sam na ivici da odustanem. Ali kao što vidite, ja sam tu sada pred vama i nisam ni u jednom momentu odustala. Ali napisala sam u nedeljniku da bi čovek pokrenuo svoju misiju, odnosno larvu te ideje, te misije, svi smo mi rođeni sa tom larvom i svi smo mi rođeni sa nekom misijom. Zaista jedan deo njegove ličnosti u jednom trenutku mora da živi veliku težinu ili da dođe do ivice da odustane, do ivice da poludi zbog velikog broja obaveza i nesnalaženja. Dakle, tu govorimo o nekim ličnim perfekcionizmima sa kojima se svi nosimo, jer ja radim sa velikim brojem baštovana na dnevnom nivou. Na godišnjem nivou imam 4.500 konsultacija, a dnevne obaveze koje imam ćete videti u jednoj maloj prezentaciji kako bih mogla da vam napravim zapravo tu paralelu sa sobom i sa vama, da vidite da i osoba koja živi pored svoje bašte zapravo ne može da joj se posveti neprekidno zbog količine svojih obaveza. Zapravo, jako često na konsultacijama sa baštovanima prolazim kroz te emotivne situacije gde se oni nakon izvesnog vremena, recimo nema ih nedelju dana, to je ključno kod vikend baštovana, uđu u svoju baštu i onda ih u bašti zaista zatekne jedan veliki nered. Ono što oni doživljaju kao haos, ne znaju šta prvo da počnu, ne znaju kako da se organizuju. I onda ono o čemu pričamo na konsultacijama jeste taj lični perfekcionizam. Pa evo vidite, i ja sam imala taj svoj lični perfekcionizam, to je onaj gonič robova o kome stalno pišem, koji je produžena ruka nekih naših ličnih šablona, koji se manifestuje najbolje na bašti. Ali bašta jeste mesto gde mi možemo da manifestujemo taj naš lični perfekcionizam, ali jeste ujedno i mesto gde možemo da rešimo problem tog perfekcionizma. Perfekcionizam koji prati sve nas, evo recimo ja kao što sam rekla, ja pričam sada iz neke lične perspektive koji je pratio mene, se manifestuje na sledeći način. Kada se nakon nedelju dana pojavim u svojoj bašti, mene prvo uhvati očajanje jer ne znam odakle da počnem. Prvo, to nije bila no-dig bašta, to je bila sama bio bašta koja se malčirala, imala odvojene biološke metode i svaka 2 ili 3 dana koliko sam imala vremena da posvetim bašti su se pretvarala u neku vrstu tog goniča u meni. Vreme koje sam provodila u bašti je bilo haotično, energija je bila haotična, to se manifestovalo na biljki jer ja zapravo nisam znala odakle da krenem. To vam je ona situacija u kojoj stanete i prosto se očajni i dođete do ivice ili da odustanete, da smanjite baštu, da shvatite da to nije za vas ili da se u jednom momentu zapitate šta to radite sebi. Upravo na konsultacijama doživljavam takve situacije gde baštovani nakon odmora se pojave u svojoj bašti i onda vide da je bašta puna džungla, zarasla, jako mnogo biljaka koje su tu otišle u nekom svom pravcu i ne znaju odakle da krenu. A šta danas ja kažem tim baštovanima? Kažem im fokus na prioritete, diši, sedni, skuvaj kafu, gledaj u horizont, smiri energiju jer energija koju ti osjećaš prelazi na biljke. Ja tada to nisam govorila sebi. Dakle, ja nisam bila dovoljno spremna da sebi kažem šta je tvoj prioritet. Jako je važno da se organizuješ u skladu s prioritetima. Ali su me neke situacije prilično pripremile na zoniranje bašte, prilično pripremile na fokus, pa recimo kada se desi da je grad izlupao potpuno moju baštu, prvo što sam videla jeste očajanje, drugo gubitak, treće
fokus koji se pojavio u daljini, a to je šta ću prvo da radim. Dakle, prvo što sam radila kada se desio grad jeste da sam sela rasadnike. Dakle, taj fokus je nešto što se uči. Taj fokus je nešto o čemu želim da govorim danas. Zašto? Zato što svako od vas i treba da ima baštu. Odgovorno tvrdim da je bašta jedino mesto borbe za prirodu, autentično mesto borbe za prirodu. Ne borbe za prirodu, kad kažemo borimo se za prirodu, to nekako bude tako neka uopštena rečenica u kojoj se gubimo. To je neka apstraktna rečenica većini. Hajde da je svedemo na ključan korak. Bašta je jedino mesto gde se borite za svoju porodicu. Jedino mesto gde možete da garantujete zdravu hranu svojoj porodici. Dakle, ako smo svesni toga da je kvalitet hrane sve gori, ako smo svesni toga da moramo tačno da znamo šta jedemo i da na taj način održavamo zdravlje svoje porodice, onda moramo da nađemo model baštovanstva koji je prilagođen nama. Zato je u ovom live-u ključno pitanje koje postavljamo sebi, koliko sati nam je nedeljno potrebno da bismo se bavili baštovanstvom, i na to pitanje ću vam odgovoriti danas ja. Zapravo, najčešće kad mi postave to pitanje, odgovor koji dajem jeste da mi je za baštovanstvo i za rezultate ovog tipa koje sada možete da vidite potrebno najviše 10 sati nedeljno. Dakle, 10 sati nedeljno u prime time-u za setvu i sadnju. Šta to konkretno podrazumeva? To podrazumeva da onda kada sejemo i sadimo, onda kada imamo puno obaveza u bašti, jer je sada ovo održavanje ne mogu da računam nekim efikasnim radom. Dakle, bašta je mesto gde ćete proizvesti svoju hranu, mesto gde ćete se osloboditi kočionih mehanizama kao što su strahovi i pre svega mesto gde ćete se osloboditi svog ličnog perfekcioniste. Taj perfekcionizam je mene kočio, sada znam, kroz život, jer znate, kada se pojavite u bašti ja znam da svi imate to osjećanje i da vi svi prepoznajete tu emociju o kojoj govorim, a ja lično tačno znam kako se osjeća jedna osoba koja mi na konsultacijama, kada se pojavi u bašti nakon 3 nedelje, kaže ja sam u momentu bila u panici i nakon toga sam sela i setila sam se tvojih reči. Prihvati se fokusa, imaš svoje korake. Tvoj korak nije cela bašta. Tvoj korak su 3 gredice. Te 3 gredice treba da napraviš. Haos oko tebe te ne zanima. Postavi pitanje zašto rešavaš haos oko sebe? Da li je to tvoja lična potreba da imaš red i mir? Zato što ti unutrašnji red i mir zavisi od spoljašnjeg reda i mira. Upravo tu dolazimo do perfekcionizma. Zašto vam to govorim? Zato što bašta koja je prilagođena vašim potrebama, vašim životnim okolnostima je bašta koja vam ujedno nudi rešenje protiv tog perfekcioniste u vama. Ne kažem da vi treba da se sukobite sa perfekcionistom u sebi. Ja samo mislim da treba da sednete na jednu klupu, da skuvate kafu i da lepo sa tim svojim goničem robova, odnosno ličnim perfekcionistom, razgovarate. Obavite jedan jako lep razgovor i na kraju ćete vidjeti kako se stvari dobro poslože. Jer kada ulazimo u baštu sa lošom energijom, ta energija se manifestuje na biljke. Biljke propadaju, automatski, uzročno-posledično reaguju na nas. Nam energija pada, biljkama energija pada i to je jedan zatvoren krug. Taj krug možete vi da prekinete na taj način što ćete se baviti fokusom. Tako da je u današnjem live-u zapravo reč o tom fokusu. Kako da pronađemo svoj prvi korak, kako da pronađemo fokus u bašti. Danas ja, za razliku od one nekada, kada uđem u baštu, ja znam tačno šta radim. Mene ne zanima da li je nešto zatravljeno, da li je nešto polupano, da li su te biljke sada u nekom lošem stanju. Ako to nije moj fokus, ne treba mi potpuno uredna bašta, zato što sam našla uređenje u mom ličnom biću. Dakle, jako je važno da razlučimo te stvari, jer će vam se uvek dešavati da je, naročito ako imate veliku baštu, jedan deo zatravljen, jedan deo treba, ne znam, popadale su biljke, vetar je oborio biljke. Da li i morate odmah da reagujete? Da li mora vaša bašta da bude kompletno uredna? Tu dolazi
na red motivacijna biobašta sa permamodelima, jer permamodeli sami po sebi, koji u sebi imaju zakonitosti prirode, vas na neki način mire sa prirodom, jer kada posmatrate prirodu, tu ćete vidjeti da ne postoji neki savršen red. Savršen red postoji samo u onim šumama koji je čovek pošubljavao. Tada možete da vidite da su te biljke nekako kao vojnici poređene u određenim razmacima, ali takođe možete da vidite da su te šume sada napadnute, da te šume nisu povezane, da u njima ne postoji taj jedan kolektivni imunitet, zato što jednostavno ih je čovek tako postavio. Dok recimo šume koje su same rasle ili naše biljke u permamodelima koje rastu u nekakvom ugodnom okruženju, one imaju jači imunitet. Dakle, ovde je reč o organizaciji, o odnosu prema sebi. Ključ je odnos prema sebi, zato što bašta može da bude vaše izlečenje samo ako prihvatite da vas biljke vode kroz sezonu, a to su ti koraci o kojima pričam. Dakle, sada kada ste se malo više sakupili, počet ćemo da pričamo o konkretnoj temi, na koji način je meni sasvim dovoljno 10 sati nedeljno, pričam o prime time-u za setvu i sadnju. Zašto koristim taj termin? Zato što mi zaista imamo udarne termine za setvu i sadnju. Recimo, za kontinent udarni termin jeste od marta do kraja maja, jer tada postavljamo ključne rasadnike. To je za onu prolećno-letnju setvu i rano prolećnu setvu, dok kada je u pitanju postavka zimske bašte, prime time za setvu nam je od 15. jula do 15. oktobra. Tada postavljamo zimsku baštu. Dakle, u tom periodu sve ono o čemu ću govoriti večeras, moja organizacija, moja satnica odnosi se na te udarne termine kada se seje i sadi. Možemo sada da krenemo sa prezentacijom. Ja ću da naglasim ponovo da u pitanju nije predavanje, dakle u pitanju je prezentacija koja služi da meni fokusira misli, zato što je, kao što sam rekla, utorak vrlo komplikovan dan na platformi, pa da se ne rasplanjem u priči, jer kada pričamo o bašti, onda me obuzme velika ljubav i to može da traje satima. Ništa, idemo odmah dalje. Da biste znali odgovor, odnosno da bi vam taj odgovor o kome ću danas da govorim, koliko sati provodim u svojoj bašti, bio na neki način prihvatljiv ili ne, moramo da pričamo o tome kolika je zapravo moja bašta. Kao prvo, u bašti radim sama. Još nikada u baštu nije ušao neko ko je pomogao u setvi i sadnji, jer za mene je to neprihvatljivo. Dakle, bašta je oaza, ja sam pre svega voćar i bašta je moja igraonica. Dakle, ja tu ulazim da se smirim, tu ulazim da sprovodim kreativan rad, uglavnom testiram modele, sve ovo što je nastalo je u mojoj bašti, ne samo mojoj, nego u dosta bašti u regionu i šire, ali generalno sve je prvo nastalo u mojoj bašti, tako da je za mene neprihvatljivo da bilo ko uđe u baštu, i to govorim onima koji nas prvi put slušaju i koji ne znaju o čemu se radi, zato što dosta njih misli da ja imam volontere, da ja imam nekog ko će doći tu da vežba, da uči sa mnom. Jednom je pokušao jedan komšija da dođe, uzeo je vile, gledao je dok ja sakupljam seno i malčiram permamodele, uzeo je vile i skoro se bio doselio. Dakle, on nije bio starosedelac i nije znao da je meni istetovirano na čelu namćara, uzeo je vile i rekao je: ja sam sad spreman da ti pomažem, ali mi je potrebno tvoje znanje. Ja nisam prekidala rad uopšte i on je pričao, ja sam pričala i uopšte nisam prekidala rad i objasnila samo da kod mene nema volontera i da može da uči preko YouTube kanala, i više mi se nikad niko ni pokušao da pridruži. Uglavnom, pred vama je osoba koja smatra da sve što se napravi u toj bašti treba da bude urađeno mojim rukama, jer pre svega je kontakt sa biljkama energetski kontakt i svako ko uđe u baštu i naruši tu energiju ujedno narušava imunitet mojih biljaka. Dakle, to živim i za toga stojim i sve ono što uradim u svojoj bašti je zapravo moje izlečenje, moj duhovni mir, nešto što podrazumeva sinergiju sa biljkama, jer
tek kada sam počela na svet gledam iz perspektive biljke, ja sam svet zaista i videla. Biljke su me naučile da volim ljude, da im priđem sa jedne mirnije strane, jer znate, svi nekako prilaze sa pogrešne strane ljudima, a ne prilaze sa one strane. To sam uvek, ne znam, pisala sam u nedeljniku o tome. Znate, na fakultetu su me učili kako da priđem kravi, kako da priđem konju sa bočne strane, nema iz prednje, kako da priđem psu, kako da pomilujem mačku, da se ona ne uplaši. A nas zapravo malo njih uči kako da priđemo ljudima, ali kada uzmemo u obzir da je čovek ključan za revitalizaciju prirode, najvažnija je stvar da svi međusobno naučimo kako da priđemo ljudima, jer ljude treba gledati upravo, odnosno treba pokušati da im se priđe sa one krajnje humane strane, strane praštanja, strane poverenja, podrške, bez obzira kako taj čovek postupao prema nama, jer ja nisam merilo lošeg postupanja. Može neko loše da postupa prema meni, to ne znači da je loš čovek. Dakle, jako je važno da ljudima u okruženju prilazimo upravo na taj način. Tako da su me biljke naučile kako da priđem ljudima. Imam, znate, čitav život, kao što sam malo pre rekla, imam istetovirano na čelu namćor. Ja zapravo što nisam namćor, nego sam jednostavno, kako se ona kaže, Tyrannosaurus rex, samostalno biće, jednostavno neko ko najbolje opstaje kao sam i sve što radim sama. I jako mi je... Cijeli život sam mislila da sam zbog toga čudna, jel? Zato što mi te socijalni maniri nisu baš, kako kažem, jača strana, ili nemam te socijalne potrebe, što nije normalno, jel, da neko nema neke velike socijalne potrebe. Ali tek kada sam se povezala s biljkama, kada sam tragala sam za tom larvom u sebi o kojoj sam pisala u nedeljniku i tragala sam za objašnjenjem zašto je to tako, dok i traga preko životinja, jel, veterinarski fakultet nije lako završiti, naročito ne ako ga završavate iz krajnje ljubavi prema životinjama, jer mislim, mnogo toga tu treba da se vidi, da se prođe i da se preživi i da se pritom ne proliju suze, jel? Ali tek kada sam došla do biljaka, ja sam shvatila da je najveći deo mene pripada biljnom svetu i da je, znate, to je ta biljna nepokretnost, sofisticirana nepokretnost i to je ono što mene zapravo prati kroz cijeli život. Znate, ono kad sretnete ljude koji su slični vama, ili odnosno u ovom slučaju bića koje su slična vama ili ja slična tim bićima, i onda shvatite zapravo o čemu se radi. Shvatite da je to ključ mog života, komunikacija sa drugačijim svetom, jel, koja mi je pomogla da razumem i sebi i da razumem ljude. I ja moram da zahvalim biljkama što su me naučile kako da volim ljude na pravi način. Jer ovde iz svega ovoga što radi trag biljke krije se čovekoljublje i to veliko čovekoljublje. Zato što mislim da su danas ljudi jako uplašeni i pod velikim pritiskom. I ono što je recimo meni najvažnije u učionicama jeste da se ljudi osjećaju podržano. Znate, ljudi na dnevnom nivou ne dobijaju puno podrške. Ja živim prilično zaštićeno, živim izolovano i nemam priliku, doživljala sam naravno i ja puno tih nepravdi, mada ja nisam merilo nepravdi, odmah moram da kažem, jer ne znači da se desila nepravda ako se to meni ne dopada, ali ljudi su svakodnevno izloženi takvim situacijama i ja bih voljela da kada uđu u učionice i kada uopšte dođu u komunikaciju sa mnom, jedino što dobiju jeste neki zagrljaj. Znate, mnogo je važno da znate da kakvu god grešku napravili, kakav god vam se neuspeh desio, pa pobogu nije važno. Znate, postoji jedna baba u mom selu koja kaže, nek smo mi živi i zdravi, ali to je bitno, nek smo mi živi, sve ćemo mi da rešimo. Ne postoji problem koji ja ne mogu da rešim kada je u pitanju bašta, ali jedino ono što želim da ljudi osete u učionicama jeste podrška. Dakle, vraćam se sada na tu moju baštu koja je ogromna. Bašta broji 98 permamodela i zimska zona koja će biti ključ kao neki parametar da večeras ima 37 permamodela.
uzet ću u obzir da ja nisam pravo merilo efikasnosti u bašti, zato što sam sigurno efikasnija od svih vas, jer da nije tako ne bih mogla da stojim pred vama i da vas učim. Ja ne podržavam to da je najbolji krojač ima najgore odelo i da najbolji frizer ima najgoru frizuru, apsolutno se s tim ne slažem, jer to je ono, znate, samo ranjeni iscelitelji leče. Ne, samo isceljeni iscelitelji leče. Ranjeni ne mogu da leče jer oni se još uvek nisu iscelili. Dakle, ja sam isceljena, nisam iscelitelj, ali u toj komparaciji ja sam neko ko sigurno može da napravi više od svih vas, jer ovo nije takmičenje, ali da nije tako ne bih mogla da izađem pred vama i da pričam o tome. Ne kažem da su moji rezultati bolji od bilo čijih, jer naši rezultati su zajedništvo. Dakle, svako od nas ima bolje ili gore rezultate, jer to nije bitno ukoliko je sinergija naših rezultata ono što menja svest okruženja. Jako je važno da se ovde postavi cilj. Ako je cilj da mi menjamo svest okruženja, onda je svačiji rezultat ovde sinergija. Dakle, ja nisam merilo po toj efikasnosti, ali ako uzmemo u obzir da je školski primer projekta za kontinent koji je sada izašao, on je izašao već izvesno vreme, još 9 dana, a će biti dostupan i u prodaji za 18 perma modela, a moja bašta ima 98 perma modela. Koliko sam ja efikasnija, toliko je moja bašta veća. Razumete, ja jesam u ovom slučaju kompetentna da vam govorim o toj organizaciji. Jer moja zimska zona ima 37 perma modela. Dakle, to je 2 puta više, znači više od 2 puta. Dakle, više od jednog kompletnog projekta. I sada ćemo vidjeti kako sam ja organizovala svoje vreme u skladu sa ovim što vidite sa ove druge strane. Šta su moje dnevne obaveze? Jer ako govorimo o tome da je meni bašta ispred kuće, ja mogu da vam kažem da sam ja vikend baštovan. Dakle, ja ću vam večeras govoriti i o toj satnici koja se odnosi i na nedeljni režim, kada imam preko nedelje vremena da ulazim u baštu, i na vikend režim, kada recimo vikendom imam malo više vremena, dok tokom nedelje nemam. Ali pogledajte kakve su moje nedeljne obaveze. Ja sam danas imala puno konsultacija. 15 konsultacija je prosek konsultacija koje imam na dnevnom nivou. Dakle, mi imamo 5 radnih dana, ukupno 32,5 sati. Prosečno, nekad je to više, nekad je to manje, nekad je 20 konsultacija i više. A trajanje konsultacije je 25 minuta. Snimanje oduzima 10 sati nedeljno. Dakle, toliko nama traje snimanje svih materijala na društvenim mrežama. Evo ovdje da vam ne čitam, sada imate na prezentaciji, dakle, od 168 sati, 43,5 prosečno sata je meni slobodno, što odlazi na san. Ono što mi ostaje za baštu jesu neke pauze, neko pomeranje, dakle naći sat vremena ovdje, smanjiti od sna, skratiti od neke aktivnosti i tu ja nađem 10 sati, znači to je to održavanje imanja 10 sati. Dakle, to je ono što ja imam na nedeljnom nivou za svoju baštu, nije samo to bašta, već je kompletno imanje, ali srećem u sezoni mi imamo jedan veliki blagoslov sezonski. Recimo onda kada se intenzivno bavimo voćarstvom, nemamo posla puno u bašti, pa recimo sada kada kreću nekakve aktivnosti po voćnjaku, bašta je već završena. Idemo dalje. Dakle, ovdje želim da vam dam prikaz svih mojih obaveza velike bašte. Činjenica da ja sve što radim, najmanje radim sama, pre svega kada je u pitanju bašta, apsolutno. Dakle, to niko ne može da uđe da pogleda baštu, kamoli da nešto uradi. A sada ćemo da vidimo kako se svako od vas ko je zaposlen, jer postavljam isto pitanje
kao na samom početku. Da li samo neko koji je u penziji, koji je nezaposlen, treba da se bavi baštovanstvom? Jer pogledajte šta čeka našeg prosječnog zaposlenog čoveka. Vreme koje provodi na poslu. Dakle, on na poslu mora da provodi najefikasnije vreme u toku dana, kada je on u najboljoj koncentraciji, kada je najefikasnije radno sposoban, on mora da provede na poslu. I sve ovo što sam uspela na neki način da izdvojim kao neke tačke, on provodi na poslu. Kada dođe kod kuće, hajde da pričamo o jednoj ženi, ja sam o tome i pisala u nedeljniku. Šta čeka jednu ženu, ne samo ženu, već i muškarca kada se vrati s posla? Dakle, priprema, sređivanje, obroci, porodica. I onda se tu postavlja pitanje gde da tu jedan prosečno zaposlen čovek pronađe vreme za baštovanstvo. Tu je ključ frustracije. Tu je ključ i te moje svesti zapravo o važnosti prilagođavanja baštovanstva jednom zaposlenom čoveku. Jer stalno se vraćam na tu interakciju s ljudima, stalno se vraćam na taj broj konsultacija. Ja sam blagoslovena tim ljudima s kojima radim, svima vama, ljudima s kojima razmenjujem energiju svakodnevno, zato što su oni ti koji iznose tu mučninu svog života. Oni iznose ta pitanja. A kada im iznesu ta pitanja, onda se ja trudim da im pomognem, ljudski da im pomognem. Jer znate, jedna je stvar pričati o baštovanstvu iz perspektive nekog koji ima samo svoju baštu. I onda ja sad imam tu svoju baštu i ja ću kroz to da vam pričam. Ja ne pričam kroz svoju baštu. Ja pričam kao neko prvo ko razume svaku vašu muku, svaku vašu, jer sam ja to prošla, svaku emociju u kojoj se nalazite, svako pitanje, svaki zid u koji udarite, ja sam već udarila. Dakle, ja sam bila ta koja je bila na ivici odustajanja nekoliko puta, jer prosto nisam mogla da postignem dok nisam pronašla rešenje za sebe. Tako da je, recimo, kako sam najbolje spoznala ljude? Tako što sam pratila učionice. Vidite, pred vama je osoba koja fotografski pamti. Dakle, meni ne promiče ništa u tim učionicama. Ja apsolutno pratim energiju vaših pitanja, energiju vaših reči. Tačno znam ko je pogledao lekcije, ko nije. Mi imamo 12 lekcija na raspolaganju. To je 24 sata snimljenog materijala. Ko to može da gleda? Dakle, ko ima vremena da pogleda? Hoćete da vam kažem ko je pogledao? Pogledali su ljudi koji su u penziji. Oni su svi pogledali. Na osnovu njihovih pitanja, ja znam da su pogledali. Oni prate sve materijale. Oni koji su nezaposleni takođe, sve materijale, video materijale, sve ono što se izbaci. I oni su apsolutno informisani. I ta grupa baštovana, njih frustrira to što drugi ljudi nisu informisani. I tu ja upoznam ljude najbolje. Ne iz perspektive kritičara, već iz perspektive nekog ko još bolje razume one koji su zaposleni. Zato što oni koji su jako zauzeti, ne samo što nemaju vremena, nego nailaze na osudu onih koji nisu zaposleni, dakle koji imaju vremena da to prate. Mislim, te podele moramo da spustimo i to se ne manifestuje na našoj platformi. Ja kažem, to je ono što ja vidim. To je ono što ja čujem u pozadini nekakvih, kako kažem, komentara ili čujem kad malo počnem da vas ispitujem na konsultacijama, krenem iz okola, onda ja vidim šta se dešava emotivno. Zašto? Zato što kada dođe ta naša zaposlena žena, uzet ćemo nju kao primer, pokrene svoju baštu, okruženje joj ne pomaže u tome. Meni okruženje nije pomoglo ni u čemu. Kada sam ja pokrenula u veliku baštu, mislim, oni su svi govorili da od toga neće biti ništa. Znate, ono kao, ba da, ti si sad to posela, tu se treba kopati, tu se treba raditi, ma vidjet ćeš ti kad krene ovo. Znači, nije bilo u mom okruženju ni jedne rečenice u kojoj će neko da kaže, ma daj, nek si, ma daj pusti, pa nije bitno, prepusti se, ma sezona uvek donese nešto, niko mi nije rekao da će uspeti. Tako da i tom našom zaposlenom čoveku niko ne pomaže, jer onda kad dođe do ivice odustajanja, nema te informacije u kojoj se kaže, pa da, okruženje je krivo, okruženje nije podržalo tu osobu, nego mi dolazimo do informacije, odnosno do situacije u kojoj o toj osobi govore, ba da, lenja je, naravno,
nije uspela u baštovanstvu, nije se to ni očekivalo. Za mene bi svakako rekli, ma da, kod nje su ruke svilene, ona došla iz grada. Ona došla iz Beograda, nešto nama tu da pokazuje kako se sadi bašta. Svako od vas koji iz Beograda, iz grada ode, u neko selo nailazi na takvu situaciju, pa se mi tu razumemo. Ali je suština u tome da su ljudi danas jako zauzeti. Dakle, ja tada u interakciji sa ljudima, prateći učionice i zaista voleći svoje baštovane, jer tu je ključna ljubav. Ja sam razumela da ljudi nemaju vremena. Dakle, nema ta osoba vremena da sedi da gleda lekcije. Mi imamo baštovane koji u pauzama prate lekcije, prate videomaterijale. I onda ja kažem toj Lidiji s kojom pričam, konkretno, kažem, pa nemoj mene da slušaš, hajde pusti muziku, ja ću da ti dam odgovore na nešto, zato što je mnogo važno da nemaš pritisak, jer ako ti u pauzama između svog radnog vremena, između sastanaka slušaš mene, ti si u pritisku da nešto propuštaš, ti si pod pritiskom da gubiš nit. I na taj način ti si stalno pod pritiskom, nemaš opuštanja. Hajde malo da mi razumemo tog našeg zauzetog čoveka. Zato je odnos u učionicama prema svima vama, kao što vidite, opušten. I tu je ono što očekujem kao solidarnost od svih. A to je, ako ja mogu da dam 10 puta u toku dana odgovor na pitanje kako da prskamo buhače, konkretno danas, kako, jer ti ljudi nisu stigli da uprate odgovore, onda je svima vama koji taj odgovor treba da čujete odraz solidarnosti, da ga čujete 10. put. Mi na taj način postajemo zajednica solidarnih. Jer verujte mi da ljudi koji su zauzeti, koji ne mogu da uprate informaciju, to nisu uradili zato što su bezobrazni, zato što su lenji, već zato što u svoj život ne mogu da upakuju to. U dan stane koliko stane. Ja vam lično, kao neko ko je vaš mentor, želim da se u tih pola sata odmarate i gledate u plafon, a ja ću vam svakako dati novu informaciju. Dakle, mi imamo jednog prosečnog zaposlenog čoveka, meru onog mog vremena, veliku baštu koju imam. Idemo dalje da vidim šta sam pripremila, a kako zapravo izgleda školski primer bašte od 100 kvadrata. Školski primer bašte imate priliku da vidite svi vi koji već u rukama imate projekat za kontinent. U pitanju je 18 gredica i ta je bašta podeljena na zone. Vaša bašta je, odnosno to sve možete da učite na lekcije kroz lekcije na platformi ili kroz te naše video materijale na YouTube kanalu. Ovde dolazimo do zona. Zone su ključne, zato što, pogledajte, jesenja zona 6 permamodela, zimska zona 3, oni se prepliću. Ali moja zimska zona ima 37. Ja ovo ne govorim sa nekog pijedestala ovde kao neko koje jeste. Sad, znate, ono kao, mi ćemo sad da obaramo ruke ili kako se ja uvek šalim, ono kao, hajde dođi mi na crtu pa mi reci da ti je teško 6 permamodela, ja te gađam sa 37. Dakle, nije to ta priča. Ovde je priča o organizaciji. Organizacija jedne bašte mora da bude urađena u koracima. Dakle, ona mora da bude urađena u humanim vrednostima. Vas ne zanima cela bašta. To je ono što stalno govorim kada su u pitanju zone. Kao što mene trenutno ne zanima ostatak bašte. Ja ću to da obaram rekreativno, da bi se razgrađivao materijal. Ali realno mogu da donesem odluku da ostatak bašte uopšte ne diram, da gledam tako bačeno kolje, to što će sneg da obori, da polomi, da to bude onako u jednom kršu, a da ja gledam jednu oazu kao što je zimska bašta. Ta oaza je sređena, tu su biljke koje se beru i na taj način šta sam uradila? Vratila sam se tom rešavanju perfekcionizma ličnog. Jer do nas je, do unutrašnjeg bića, kako ćemo da gledamo na vanjski nered. Dakle, da li će taj, kako kažem, da li će ta sređena bašta, to vam je jednako kao sređena kuća pa sređena bašta, ne možemo da pravimo te komparacije. Dakle, najvažnije je da budemo sređeni mi unutra. Jako je važno da počnemo, da volimo sebe. Nije to šablon koji sada,
sad ja ovde iznosim vama, ali je zaista ključ uspeha revitalizacije prirode čovek koji pre svega voli sebe. Jer kako da vam kažem, kako ćemo mi koji ne volimo sebe da volimo okruženje? Tu nije moguće, onda postajemo gnevni, onda stavljamo ego iznad sebe. Znate koliko je rada na meni zahvaljujući vama, da bih bila tu pred vama potpuno ogoljena i potpuno bez tog ega koji je ovde ključan. Dakle, ja sam danas naišao na jedan video kad već pričamo o egu. To je neki dokumentarni snimak o nekom čoveku, nebitno, koji priča o svojoj bašti, dakle taj segment sam upratila i kaže, evo pogledajte, ova trava koja je porasla više meni nije problem, ja se njoj radujem. Ona je resurs. I čujete, pazite, ja u tom momentu prepoznajem sada već moje reči. Dakle, ja pratim da on izgovara moje reči i radujem se. On kaže, ja to stavljam na svoje permakulturne gredice, misleći na permamodele. I tu govorimo o tome da je taj ego potpuno sa strane, da je tu ono kao on nije spomenuo čije je to i odakle, nebitno. On je spomenuo resurse i okrenula sam se danas sa čitavom timu i rekla sam, pogledajte kako smo uspeli. Taj čovek je video resurse i to je uspeh svega ovoga, da je čovek video resurse. Dakle, ključ uspeha i revitalizacije prirode jeste kad mi počnemo ozbiljno da razgovaramo sa svojim egom i da shvatimo da priroda neće biti obnovljena našim autorskim delima. Ona će biti obnovljena ljubavlju međusobnom i zajedništvom. To zajedništvo podrazumeva toleranciju i solidarnost i one su zaista povezane, jer ne možete biti tolerantni, odnosno solidarni, a da niste tolerantni. To je ono o čemu stalno govorim. Dakle, idemo dalje. Šta sam dalje pripremila? Sada, kada govorim o organizaciji bašte i taj ključno pitanje kako to da je meni za moju baštu potrebno 10 sati rada nedeljno i to maksimalno sad recimo neću ništa da radim u bašti, tu možemo tu baštu, odnosno tu aktivnost da delimo na dva oblika. Prvo, tehnička podela kad prvi put postavljate sisteme. Recimo, svi vi koji sada postavljate projekat, vi ćete morati da podižete svoje permamodele, ali vi ne podižete odjednom sve permamodele, prema tome ta prva postavka vama i nije toliko teška. Ali recimo ja nemam te prve postavke, ja imam samo nadogradnju permamodela, znači to je ovo održavanje sistema, što znači da je meni mnogo brže da odradim posao u svojoj bašti. Nadogradnja permamodela se čas posla odradi, dakle ne radim uslojavanje od početka, što znači da vi u prvoj sezoni kada postavite permamodele imate malo više posla. U narednoj sezoni radite održavanje permamodela, tu već nemamo toliko posla. S druge strane imamo tu nedeljnu podelu, bašta ispred kuće ili vikend baštovanje. Ja imam baštu ispred kuće, ali kada je u pitanju vreme koje mogu da je posvetim, to mogu da podelim na to da sam mestimično vikend baštovan i mestimično mogu da isplaniram tokom čitave nedelje rad u svojoj bašti. Idemo dalje. Šta je meni pomoglo da govorim o tih 10 sati aktivnog rada? Odnosno sve ono o čemu pričamo kao motivaciona biobašta jeste posledica modela koje sam organizovala za sebe. Dakle, mnogo je zanimljivo to da ja nikada nisam očekivala da će motivaciono biobaštovanstvo da postane, da uđe među svet, da uđe među ljude i da toliko postane bitno. Mislim, stalno se šalim da bi permamodeli imali naziv Milice. Mislim, dala bih im nekakve lepše ime, ne permamodeli, ali nisam očekivala da će to toliko da bude. Nisam očekivala da ću ja da budem tu sad pred vama i da ću pričati, ali je suština odgovornosti prema znanju. Kada počnete da posmatrate svet iz perspektive biljaka, biljke vam se otvaraju. Ja govorim o toj suštinskoj dobroti. Kada govorimo o suštinskoj dobroti, to je ona esencija u nama, ona energija koja se širi
u okruženju, jer svi smo mi energetska bića i međusobno komuniciramo. Biljke nepogrešivo prepoznaju s kakvom ste namerom došli. Nepogrešivo. Danas sam dobila pitanje od Jelene na privatnom, na individualnom programu, da li mi možemo da utičemo na postavljanje predatorskog lanca. I sad, da li su to biološke metode, da li je to, ne znam, primjena tih zakonitosti prirode. Znate, ja sam učila s polja, bukvalno s polja, od tim biološkim metodama, o zakonitostima prirode. I tu sam ponavljala kao rečenice koje mi nisu bile, koje nisam suštinski živela. Šta znači primeniti zakonitost prirode? Šta znači čuvati prirodu? Šta znači, recimo, danas sam dobila takođe jedno pitanje kako ja da zbrinem sva živa bića u mojoj bašti preko zime, kako da zbrinem ptice, kako da zbrinem ostala živa bića. Pogledajte koliko antropocentrizma u tim pitanjima. Čujte kako ćemo mi da zbrinemo ptice. Pa ptice brinu o sebi. Kako ćemo mi da zbrinemo ostala živa bića? Čovek sebe stalno centrira, stalno stavlja u ulogu spasioca okruženja, u ulogu nekog ko će da spašava, nekog ko će da zbrine. Živa bića brinu o sebi. Živa bića nepogrešivo brinu o sebi. Stabla brinu o sebi. Svaki list zbrine sebe. Svaka glista zbrine sebe. Zbrine pre nego što mi počnemo da brinemo o sebi. Dakle, jako je važno da se izmestimo iz toga. Jako je važno da shvatimo da mi ne trebamo da preduzimamo svašta da bismo imali ostvaren predatorski lanac. Vrlo je jednostavno. Predatorski lanac će se ostvariti onog momenta kada mi počnemo da živimo svoju unutrašnju dobrotu. Dakle, kada vi počnete da protičete sa okruženjem, to uopšte nije teško. Dakle, kada govorimo o skladu s prirodom, to uopšte nije teško, samo živite slobodno, prepustite se, oslobodite se strahova, tog ličnog perfekcionizma o kome govorim, to je vrlo jednostavno. Prestanite da brinete o svetu oko sebe, jer svetu oko sebe zbrine sebe. Razumete, mi govorimo o prabićima, o bićima koje postoje tu. Recimo, na mom imanju postoje starosedaoci, to nisam ja. Dakle, ti starosedaoci, oni su zbrinuli sebe. Oni imaju divlje biljke koje im vrlo dobro, nepogrešivo govore šta će se desiti u okruženju. Bića, kada padne sneg ili kada su jaki, oni su se već sakrili, oni su se već zbrinuli. Dakle, najvažnija stvar da na prirodu i zakonitosti prirode ne gledamo kao na niz pravila koje moramo da poštujemo. Verujte mi da je to ono što je mene odbijalo od prirode. Kada sam učila i kada sam htela da se bavim i biouzgojem, skladom s prirodom, da uopšte sve to nekako primenim u svojoj bašti, ja sam se saplela. Ja to nisam mogla da primenim. Zato što sam stalno krivila sebe. Da, sad sam uništila život ovde. A tamo, šta ću sad tamo da radim? Sad sam tamo uništila. Ja sam stalno bila u nekim strahovima da ja neću moći da postignem taj sklad zato što ću oštetiti prirodu. Jer ako ne ponašam se pravilno, a šta su ta pravila? Ja ću da oštetim prirodu. U tome je problem. Problem je što nas pogrešno uče. I problem je što čovek mora iz unutrašnjeg bića da se posveti prirodi, a ne da primenjuje neka pravila. Ako zalijem gredicu tim i tim, ja ću sad to da uništim. Znači, ta preteranost vezana za prirodu je naš kočioni mehanizam. Da bi se postigao predatorski lanac, čovek mora da protiče ličnom dobrotom. To je ta bezbedna energija o kojoj govorim. To znači da bića oko vas zaista moraju da prepoznaju da vi tu niste da učinite genocid, da niste sebični, jer mi moramo da delimo hranu. Ja sam s razlogom današnju epizodu počela ključnom rečenicom, a to je podela lišća u prirodu. Zato što ćete naići na jako mnogo tih informacija ili tih ljudi koji će da izađu i pričaju nemoj da uzimaš lišće zato što to lišće pripada drvetu. Na isti način ta hrana koju mi uzgajamo pripada onda samo nama. Zašto delimo hranu koju uzgajamo sa predatorskim lancem?
Dakle, zašto je delimo u okruženju? Zato što je u prirodi sve podela, ne postoji moje i tvoje. Kao što kod stabla ne postoji moje i tvoje. Jer je poenta u tome da smo svi tu da delimo, pa će i to drvo da podeli s nama. Dakle, moramo da se oslobodimo preteranosti kad je priroda u pitanju, jer to su naši kočioni mehanizmi. Da bih mogla dobro da se organizujem, ja sam morala da se promenim. I ta promena nije teška. Kad vam govorim o toj promeni, ja vam namerno sada govorim upravo iz perspektive nekih pravila. Puni smo pravila, puni smo strahova, jer mislimo da ako živimo po pravilima, da će sve oko nas da se ustroji, ili ako živimo po nepravilima, namerno koristim tako, da će sve oko nas da se poremeti. A zapravo potrebno je samo da želimo dobro. Znate, mi imamo tih 10 Božjih zapovesti i ako živite u skladu sa tim, o tome pišemo u nedeljnicima, vi ne možete da napravite problem, ne ruši tuđe gnezdo, mislim, ne kradi od drugih, ne ubij. Dakle, to su neka osnovna pravila odnosa u prirodi i kada se na takav način ophodimo prema prirodi, priroda to prepoznaje i na taj način se vrlo jednostavno uspostavlja predatorski lanac. Energija strahova nije dobra energija, ona se manifestuje na biljki. Ja bih jako voljela da, ako pratite nedeljnike, onda sve te tekstove koje pišem i tumačite na tačan način. Dakle, ja ne govorim iz perspektive neke romantike, nekog odnosa prema svetu koji je ono kao vilinski odnos ili sveštenički odnos. Ne, ja govorim iz odnosa osobe koja zaista poznaje prirodu. Dakle, koja živi u skladu s prirodom i koja je svoj odnos s prirodom rešila prepuštanjem. I sve ono o čemu govorim je tačno i istina je. Taj odnos biljaka, međusobna komunikacija, otvaranje sveta ukoliko se vi otvorite tom svetu. Dakle, ta bezbedna energija se prepoznaje. Napisala sam tekst kako je to biti dobar domaćin. Dobar domaćin prosto mora da se potrudi da sve u njegovom okruženju bude sito, da svi budu srećni i raspoloženi. Verujte mi, kada hodam svojim imanjem, ne samo baštom, kompletnim imanjem, ja se osjećam kao neko ko je podržan. I tačno osjećam tu energiju, kako bih rekla, znate kad osjećate da postoji jedna suštinska ljubav, ne podela na dobro i loše, nego suštinska ljubav. Dakle, da bih uopšte mogla tako izmenjena da organizujem baštu u skladu sa vlastitim humanim vrednostima, jer kompletan model je nastao da bi pomogao meni. Jer trenuci u kojima sam ja svesna da ja moram da proizvodim hranu da bih opstala, da bih preživela, jer to je stvar opstanka, to više nije stvar kako kažem, rekreacije. To nije stvar, sad ću ja da napravim neku baštu, se slikam za društvene mreže i da tu bude, ja ću tu sada kao nešto da radim i da to bude moja rekreativna zona. Ne, mi smo odavno izašli iz priče o rekreativnim zonama. A bašta je nasušna potreba. Dakle, ako želite zdravu hranu, ako želite produžen životni vek, vi ćete proizvesti vlastitu hranu. To je jedina hrana za koju možete da garantujete da je zdrava. Jedina hrana koju ne možete da kupite. Ako ja svesna sa jedne strane da je hrana moja nasušna potreba, dakle da to je stvar opstanka, s druge strane imam model koji mi je neprilagođen, model koji sam spolja, na neki način iz spoljašnje energije postavila, nemam okruženje koje me podržava, nemam niko ko će da mi pokaže ono što meni treba. Knjige iz kojih učim, ljudi od kojih pokušavam na društvenim mrežama nekako da naučim, mi ne daju odgovor na ta pitanja, onda shvatam da moram da napravim model koji će meni odgovarati. Upravo je motivaciono biobaštvanstvo model koji je vama predočen i taj model podrazumeva planiranje, uzgoj u Nordic sistemu, ne moraju nužno da budu permamodeli, ali permamodeli vam daju neke druge mogućnosti, uzgoj u zonama, automatizacija na svakom mestu gde je to moguće i izbor otpornih kultura. Sada ćemo da idemo redom da vidimo šta je ključ dobre organizacije u bašti. Jer ako imate na raspolaganju 10 sati nedeljno,
jako je važno da to vaše vreme bude u fokusu i dobro organizovano. Sada ćete vidjeti kako je to kod mene odrađeno. Idemo dalje. Planiranje je ključ. Dakle, tu dolazimo do tog projekta. Zašto spominje projekat za kontinent? Zato što ćemo imati pitanja na kraju koje ćete moći svi vi koji ste kupili projekat da postavite i ja ću odgovoriti na neka ključna pitanja, jer je projekat za kontinent dostupan još samo 9 dana i tu ću dati odgovor zašto je dostupan još samo 9 dana. 5.11. u ponoć on se povlači iz prodaje i smatram da je projekat on je zapravo sužena verzija onog mog projekta, velikog, je najbolje organizovana struktura koja je prilagođena humanim vrednostima. Taj projekat je zapravo ta prva tačka, a to je planiranje. Da biste uopšte mogli da budete efikasni u svojoj bašti, jako je važno da izdvojite vreme za planiranje. Dakle, planiranje, proučavanje, istraživanje, jer ovdje se radi planiranje po principu manje je više. Zauzet čovek ne može da ima ogromnu baštu da bi proizveo veliku hranu, on mora da smanji površinu na te svoje humane vrednosti i da uz dobru organizaciju te površine može da proizvede ogromnu količinu hrane. Naročito ukoliko se kroz smenu kultura sa te male površine stalno stavlja u promet jedna ista gredica, onda imate mogućnost da sa jedne manje površine proizvedete hranu koja ne samo da je dovoljna za godišnje potrebe, već zaista to ona može proizvesti neke viškove. Pa recimo, to planiranje, kada je u pitanju projekata za kontinent, ja sam sad i obavezna da vam kažem o čemu se radi, znam da svi vi koji ste tu već znate, jer se to stalno snima da bi ljudi koji o tome nisu čuli, da ne bude posle toga nisam čuo, nisam znao. Sastoji se iz 18 analiza, 15 parcelizacije, 12 kalendara i 4 vodiča. Ti vodiči nisu predavanje, već čiste informacije o tome šta treba da radite kad se nađete u bašti i tu se radi rotacija zona i ovaj projekat se doživotno može postavljati na jednom mestu. Imaćemo dalje pitanja koje ste vam postavljali putem maila da vidimo kako je to, o čemu se zapravo radi. Ali kada uzmemo u obzir tu tehničku postavku, dakle, vi koji ste jako zauzeti, nemate vremena da pogledate lekcije, a trebalo bi da isplanirate tu svoju baštu, imate na jednom mestu isplanirano šta sadite, kad sadite, na kom razmaku, koliko semena, na koji način se obrađuje. Mislim, to su ljudi koji već, svi vi koji recimo imate te projekte, znate o čemu se radi, znate koliko su to opsežne informacije i koliko je to jako efikasno, ali ovde ne govorim samo o tome da je tu postavljena jedna tehnička stvar. Znam kad ću da posadim, znam koliko biljaka, da li se šišaju, koliko semena na jednom mestu, koji je razmak i ja ću da posadim svoju baštu. Ja ovde govorim o tome da ti projekti jesu samodrživi sistemi. Da biste vi napravili jedan projekat koji je samo održiv sistem, morate da znate suštinski odnos biljaka, suštinske veze, jer mi kada kao biobaštovani izbacimo svoje biljke u prirodu, te biljke su izložene predatorskom lancu. Sigurno, svi vi koji ste bili početnici ste prošli taj period romantike, kada ste uzgojili svoje sadnice i kada ste izbacili biljke, odjednom neko vam jede biljku, pa jede ne jedan, pa jede drugi, pa treći, pa što kaže jedna naša baštovanka u učionici, ona kaže, ja dok nisam počela se bavim baštovanstvom, nisam ni znala da postoje ta bića koja toliko jedu te naše biljke i onda se suočite sa čitavim vas celim predatorskim lancem i onda se tu ispostavlja da je najvažnije u tim kombinacijama ti integralni sistemi, kombinacije u kojima po principu manje je više, se rade kombinacije na osnovu afiniteta rasta, dužine vegetacije, gde se dobijaju veći prinosi. Dakle, sve to možete da pratite na našem YouTube kanalu. Koliko ima tih epizoda, bašta za zaposlene ljude, pa hajde 23 kulture sa jedne gredice. Dakle,
već godinama vas ja učim kako da budete efikasni svi svoje bašte, kako da budete mudri. Nemaš vremena, dobro, u redu je 3 gredice, hajde sa 3 gredice da se hraniš, sa 4 gredice možeš da se hraniš, budi mudar, napravi dobre kombinacije. Cilj je da uzmeš korpu i da tu korpu napuniš s raznovrsnim biljkama. Ne da ti na jednoj gredici bude paprika, na drugoj paradajz, krompir i to je to, tu se tebe priča završava. Nego da sa 3 gredice imaš toliko mnogo kultura gde ćeš sve što ti je potrebno da napraviš ručak imati sa te 3 gredice. Jer tu su upravo ti sistemi međusobnih komunikacija. Ali ovde pričamo o sistemima zaštite, jer te najezde koje moramo da imamo, jer predatorski lanac kome smo izloženi, oni neće praviti veće probleme ukoliko mudro kombinujete biljke. To je jako složen mehanizam. Jer ja pratim u učionicama vaše kombinacije. One su dobre, u jednom momentu se zaglave. Zašto? Zato što kompletan sklop nemate. Nemate kompletnu igru šaha. Jer tu su složeni sistemi. Iza jedne kulture ide druga kultura. Hoću da vam kažem da sam jako srećna. Ja imam prvi put priliku da opušteno pričam o tom projektu. On je nastao iz drugih pobuda. On je nastao zbog toga što smo mi zatvoreni. Dakle, mi ne možemo da primamo ljude na individualni program, a jedino preko individualnog programa se radi sistem projektovanja. Ali ovaj projekat je savršeniji od individualnog programa zato što je tu snimljen mentor, dakle sve je snimljeno na jednom mestu i na tom mestu imate sve ono što vam je potrebno da postavite baštu kad god želite. Jer kako da vam kažem, ja sam jedna i uvek, realno govorimo o životu. Ja sam jedna i moj život je konačan i ono što će ostati da živi iza mene jeste upravo snimljen projekat. Dakle, ja samo zamišljam da će za 40 godina neko da postavi taj projekat i da se seti mene. To je kao ona kruška koju je kalemio Jovan, o kome stalno pišem u nedeljniku. Pre 100 godina je on to kalemio. Ja berem tu krušku. Apsolutno svaki put se setim Jovana. Neko posadi drvo da bi o njemu pričali, a neko napravi ovako nešto da bi o njemu jednog dana nečija deca pričala. Jer ključ ovde jesu integralni sistemi zaštite. Ključ jeste samodrživost. Ključ jeste u tom planiranju. Da biste vi uopšte mogli da budete efikasni, vi morate da imate jasan plan i taj plan se zapravo apsolutno može napraviti i ako pratite lekcije i ako pratite YouTube kanal. Jer govorimo o tome da postoji jedno rešenje u kome se skratio taj put i dato je rešenje na jedno mesto. A ono o čemu ni na jednom mestu nisam govorila kada je u pitanju sistem projektovanja ili te lekcije u kojima imate mogućnost da napravite sistem sami, jeste fitoremedijacija. Pa ja mislim da lekcija 4 ili lekcija 5 baš govori o tome, o fitoremedijaciji, a o tome da je ona ugrađena u projekat. Dakle, to je ključ. Zašto? Zato što mi imamo zagađenje iz vazduha, mi imamo zagađenje sa strane, mi imamo komšije koje prskaju. Ne možemo da idemo da se tučemo sa okruženjem, jer od toga nema ništa. Ne možemo čak ni da objašnjavamo puno okruženju, zato što su to različiti jezici o kojima mi govorimo. Mi možemo jedino da zaštitimo sebe i da budemo bezbedni. Dakle, ta frustracija koja nastaje kad se osjećamo nemoćno, mi se osjećamo nemoćno jer naše okruženje prosto je nesvesno upotrebe hemije. Ne znam da li smem da koristim hemiju, da li koristim neke termine, ne smem jer moram da izbegavam dok sam na YouTube-u. Naše okruženje je potpuno nesvesno koliko je opasno da koriste nekakve materije u proizvodnji hrane, pa se tu koriste različite materije. Zatim imamo iz vasione, odnosno od neba kisele kiše, prašine različite, zagađenja različite ako smo pored puta. Sve je to nekada bio i moj problem. Dakle, i to je bila moja frustracija. Ja se sećam sebe i napora da objasnim svom okruženju koliko je važno da ne tretiraju svoju hranu, svoje biljke, zato što to što oni rade, to završava i kod mene koja sam nedužna, jer mi možemo da kažemo da je to moj posed, ja na mom posedu mogu da radim šta god hoću, ali podzemne vode ne prepoznaju tvoj posed.
podzemne vode završava i kod mene. Dakle, sve ono što ti radiš je završilo na mom tanjiru. I to je ta odgovornost, ali da li ćemo sad mi da hodamo okolo i da ljude učimo odgovornosti? Jer ja sam prošla taj put, ja sam prošla put rasprave gde ja kažem hajde da te vidim samo da li smeš da prskaš, znači usudi se. I to je pogrešan put rasprave s ljudima. Dok nisam shvatila da moram da preuzmem i to stvar u svoje ruke, jer fitoremedijacija nije nešto sam ja izmislila, mislim, fitoremedijacija postoji. Ako uđete u naučno istraživanje, ćete vidjeti kako biljke mogu da vam pomognu. Dakle, u ovom slučaju su biljke u ulozi zaštite i čišćenja. Te biljke rade koje su ugrađene u te projekte. One rade čišćenje, dakle fitotransformaciju i fitofiltraciju. Kad kažemo fitotransformacija, to znači da je biljka sposobna da transformiše pesticide. Smijem li da koristim pesticide? 2 puta sam rekla, ok. Transformišu u bezbednu materiju. Dakle, ta biljka je, možemo da kažemo bezbedna za jelo, ali ja nikada ne savjetujem, ali unutar samog sistema te biljke koje učestvuju u posrednoj fitoremedijaciji su potpuno bezbedne za jelo. Fitotransformacija podrazumeva da će se transformisati materija, fitofiltracija podrazumeva da se u korenu radi filtracija, to je neko drugo predavanje, ne bih se ja tu zadržavala, ali je suština da bih imala efikasnu baštu koja trenutno hrani jako mnogo ljudi. Dakle, ja nisam u stanju da pojedem ono što je posađeno kod mene, ali imamo veliki broj ljudi koji se hrani i kojima se donira hrana. Dakle, ja sam morala da imam jasan plan, jer moja pauza od 25 minuta između konsultacije podrazumeva da kad dođem u baštu, tačno znam šta ću da radim. Vidjet ćete to na planu. Idemo dalje. Sledeće što vam je potrebno da biste imali, da biste efikasnije iskoristili svoje vreme, jeste no-dig sistem. Dakle, no-dig sistem je sistem bez obrade. On vam štedi višestruko vreme, a to je da prvo ne vraćate se nikad na početak, jer svi vi koji zaoravate svoju baštu, vi onda imate stalno vraćanje na početak i nemate nikakav kontinuitet u tom smislu. Kontinuitet podrazumeva da imate i višegodišnje biljke, da imate već organsku materiju i da ranije ulazite u setvu i sadnju. To je sad druga priča, ovde govorim o biološkim metodama koje se recimo u jednoj biobašti parcijalno primenjuju. Tako da sam ja radila kompostiranje odvojeno, pa malčiranje odvojeno i organsku prihranu. Sve sam to spojila na jednom istom mestu, u pitanju su permamodeli. Dakle, permamodeli su mesto koje vam sigurno štedi vreme i štedi vam novac, jer se radi o vašim resursima i to je spoj svih bioloških metoda. Skoro sam pričala sa Pavlom, naš Pavlo Organela, koji je baš rekao zašto ga fasciniraju permamodeli. Zato što kada radite kompostiranje, vrlo često zaboravite da zalijete svoje kompostere. I na kraju vi ne dobijete rezultat jer treba sad otići i zalijeti te kompostere. Ljudi u tim svojim, naš današnji čovek je jako zauzet, on zaboravi ili ne stigne da zalije redovno i na kraju nemamo kompost. Kada radimo direktno kompostiranje, permamodeli su direktni komposteri, vi možete da s obzirom da ih zalivate, dakle da ih zalivate u kontinuitetu zbog biljaka koji su na njima, svakako dobijate vrlo uspešan rezultat. Dakle, kada radite u no-dig sistemu, vi ste efikasniji, tu se postavljaju permamodeli koji su spoj bioloških metoda, ne gubite vreme na dodatno malčiranje, jeste da se permamodeli održavaju, povremeno se radi njihova nadogradnja, ali generalno vaše biljke su malčirane, one se nalaze u budućim komposterima i one su u okviru organske prihrane. Vi ste skratili 3 aktivnosti. Ja sam nekada iz tačke A nosila
bio otpad, u tačku B, to je komposter, nakon kompostiranja u tačku C, to je moja bašta. Na ovaj način sam skratila samo put. Idemo dalje. Mislim, ova priča o Nordic sistemu i permamodelima je poznata svima vama, tako da je to druga tačka koja je meni zapravo skratila put. Treća tačka jeste uzgoj zonama. Kada su zone ušle u moj život, imamo jako mnogo tih i predavanja o uzgoju zonama i jako mnogo tih epizoda kako su zone promenile moj život. Zone su ključno promenile moj život. Tu je to vraćanje na tog perfekcionistu o kome govorim, jer su zone vaši graničnici. Dakle, to je granica vaše aktivnosti. Definisana zona je ključ vaše praktične ostvarenosti. Jer kada govorimo o motivacijnom biobaštovanstvu, on vas se manifestuje na nekoliko nivoa. Prvo je umetnost voljenja, drugo praktična ostvarenost, treće fokus na sadašnji trenutak. Dakle, mi ovde pričamo o fokusu, odnosno zonama. Rad u koracima je vaša vežba fokusa. I ja sam srećna što na konsultacijama recimo saznajem od mnogih baštovana da su oni zapravo i došli do tog fokusa. Počeli su da na neki način, sad ću potrebiti reč koja nije adekvatna, ali razumećete, je nasilno primjenjivali vežbu fokusa, jer ih je taj fokus, evo konkretno baštovanka koja nije bila 3 nedelje u bašti, zamislite šta je nju dočekala ako 3 nedelje, ipak još uvek biljke rastu, ona je u startu primenila vežbu fokusa. Fokus 2 gredice. Šta je Biljana rekla? 2 gredice, samo 2 gredice. I to je to, ona je izvela sebe iz faze stresa. Zašto? Zato što je vaš zadatak, vaša zona je definisana. To su 3 gredice, to je vaš fokus, to je vaš zadatak. Recimo, sada, kada je u pitanju, evo konkretno vraćamo se ovaj projekat, jer ovo su i konsultacije za ljude koji su kupili taj projekat, imaju priliku da postavljaju meni pitanja. Dakle, vaš zadatak jeste da postavite 3 permamodela, da ih posejete. U pitanju ozima setva. Kada njih posejete, vaš je zadatak da postavite još 3 permamodela do 1. marta. Kada ćete vi to da postavite, to je vaša stvar. Ja uvek savjetujem da se to radi sada, zato što sad imate puno resursa u okruženju i vi ste spremni. 3 plus 3, 6. Šta je to? Vaša ranoprolećna zona. Vas bašta ne zanima, vas ne zanima 18. Čak se ne savjetuje da postavite 18 gredica. Zašto? Pa to će se svakako razložiti, razgraditi. Vi nećete imati u maju tih 18 gredica. Zašto biste se time sada bavili? Dakle, vi se bavite vašom praktičnom ostvarenošću. Ljudi koji su postavili svoje projekte i koji meni pišu i postavljaju pitanja, sledeće pitanje koje mi postavljaju je šta sad ja da radim u bašti? Ja kažem, ali ti trenutno više nemaš posla u bašti. I to je odgovor koji ljude uglavnom začudi. Nemaš šta da radiš u bašti. I recimo, ja u svojoj bašti nemam šta da radim. Ja sam posadila sve i sada mogu samo da šetam i da grizem nokte kao obsesivni sejač i ne smem da se širim dalje zato što su to moje zone, moja zona je moja granica i ako pređem tu granicu onda ću zaista dopustit ću tim mojim ličnim neposlusima, dakle taj moj lični neposluh da nadvlada čitavim mojim bićem. A pre svega tu postoji odgovornost i prema vama, jer se snima serijal Zimska bašta, a i prema meni. Jako je važno da se odmorim. Zašto ne prihvatam odmor? Zona je zapravo moj odmor. Zona je mesto koje će vas zaustaviti, gde ćete vi da kažete pa čekaj, ja sam nešto završio ili završila. Najvažnije, jer sve vreme zapravo se ja vraćam na to iskustvo s ljudima. Mnogo je lako pričati izvan iskustva. Pri ovim ne mislim ni na koga, zato što ja ne znam šta ljudi pričaju. Govorimo o sebi. Meni je bilo mnogo lako da pričam izvan iskustva, da budem pametna na sebi. Ali kada se ljudi suoče sa ljudima, kada imate toliko iskustva u komunikaciji s ljudima, jer mislim, mi smo kao jedna velika osnovna škola, znači to je ogroman broj ljudi, 1250 ljudi je ogroman broj ljudi. Dakle, kao velika osnovna ili velika srednja škola. I to vam je kao neki osinjak gde dobijate mnogo povratnih informacija. Ja sada
mogu mnogo bolje da vam pričam o ljudima i mnogo bolje da vam pričam o efektu zona. I zone su nastale i zbog mene, ali su ispeglane u komunikaciji s ljudima, jer su ljudi svojim iskustvom pokazali gde nešto imaju, šta tu treba da se doradi, na koji način to treba da profunkcioniše da bi čovjek zaista stao i bio odmoran. Mnogo je važno da dođete u svoju baštu i da kažete ja sam završio nešto. Naš život je u nekakvom kontinuitetu. I u životu mi imamo jako malo prilika da kažemo da je nešto konačno završeno. Tada se čovjek osjeća praktično ostvaren. Dakle, praktično i zadovoljan sobom. Jer uglavnom smo nezadovoljni svojim aktivnostima. Tako da, evo, konkretno, kada je u pitanju taj treći element koji mi je pomogao da se organizujemo, vidjet ćete kako, jesu zone. Idemo dalje. Sljedeći element koji ja nisam primenila u potpunosti, moram da kažem, jeste automatizacija. I pre svega, automatizacija treba da se radi na svakom nivou. Dakle, najviše vremena u bašti oduzima zalivanje. Oko zalivanja postoji najviše strahova. Evo, ja sam vam razgraničila to šta je strah, šta je istina, zato što mislim da je nešto što oduzima mnogo vremena našem sauzetom čoveku iz početka priče, to jest meni, moralo da se reši. Kada sam počela se bavim baštovanstvom, toliko mnogo tih garden legendi sam, ja to tako zovem, to su neke garden legende koje se prenose s kolena na koleno i niko to ne proverava i niko tu ne ide hrabro i niko ne rizikuje, jer ja sam sve to odradila. Ja sam prosto, nisam želela da živim te strahove. Jednostavno, biljka se zaliva samo ujutru ili noću. I onda ustanem tako u 4, to je velika bašta, u 4 ujutru, zalivam te biljke. Prvo, ja sam pospana, ne mogu da ih gledam, ne mogu da pratim, umorna sam, čeka me još veliki dan, onda ne mogu da uživam u tom zalivanju. Jer pazite, kada vi u toku dana, u bilo koje doba dana, zalivate biljke, vi možete da uživate u odnosu sa tim biljkama, jer niste pod pritiskom, polako, malo zalijete, spustim crevo, malo neku pregledam, usput radim pregled, analizu, neku biljku uberete, neku biljku pojedete, zato što imate više vremena da se posvetite. Da pričamo o tome kako je frustrirajuće zalivanje noću, naročito za one koji imaju puževe. Drugo, da taj strah da biljka ne sme da se zaliva usred visokih temperatura. Još jedna velika zabluda. I mene je velika bašta, ovakva kakva jeste, naterala da pogazim neke stvari, jer ja nisam prosto stizala. Znate koje je frustrirajuće da vi ustanete u 4, da biste zalivanje završili u 10, to je velika bašta. Dakle, ja moram, to je bilo, ja moram to da završim do 10, jer nakon toga idu visoke temperature. Ja ću uništiti svoje biljke, spalit ću ih. A to su bili neki strahovi koje sam živala na početku i naročito ovaj strah koji će vam svako živ preneti da biljka ne sme da se zaliva preko lista. Jer ako je zalijete preko lista, desit će se splamenjača, gljivice ili ne znam šta. Kada se uđe u suštinu i plamenjače, i pepelice, i svih gljivica, kada shvatite da su to delovi predatorskog lanca, da su to bića koje žive oko vas i da se sigurno neće desiti da se ona pojavi ako vi prskate biljku preko lista. Naročito su tu bile velike prepreke kada je u pitanju paradajz. To vam je kao neka vrsta tabua. Ne smete da prskate paradajz preko lista zato što ćete zaista da ga uništite. A onda sam ja počela da ispiram paradajz usred dana zbog psovica, zbog smrdibuba, zbog ne znam svega i da ispitujem zaista koliko istine ima u svemu tome da bih mogla da vam pomognem. Ne kažem da sam ja vaš spasilac. Ovo je zvučalo mnogo pretenciozno, nego htjela sam da pomognem prvo sebi da bih mogla da pomognem vama. Zašto? Zato što meni na konsultacije dođe već pokidana osoba koja nema vremena
da zaliva. Znači, ona posadi sve od država, dođe jedna buba, jedan crv, dođu ti predatori, slome ljude. I onda posle toga kad treba to zalivanje, ljudi se iscrpe, ljudi su, ja to razumem. I onda dođe jun mesec, kada smo mi već od marta u borbi sa tim predatorima, jun mesec kada mora intenzivno da se zaliva, taj čovek je gotov, on je odustao, on neće više to da radi. I onda kaže, pa neću da taj krompir, ma nema veze, znate, ima različitih rečenica od nečeg mora da se umre, ješću ja taj prskan krompir, zato što mu je teško. Ja to razumem, teško mu je, ne može da se uklopi u sve to, postaje jako naporno. Zašto? Zato što mi baštenjamo strahove. Zato sam na početku i napravila uvod. Perfekcionizam, frustracije, strahovi, to je nešto što ne zavisi samo od nas, to je nešto što nam ugrađaju ljudi s polja. I zato vam kažem, automatizacija zalivanja podrazumeva da vi zalivate onda kad želite, onda kad možete, onako kako želite. Jer recimo, ja zalivam tako što imam creva, to možete da vidite na YouTube kanalu, imam creva, ja nemam sistem kap u kap, mislim, ja ne bih mogla da uložim vreme da u Punojkoj bašti postavljam te sisteme, znam da se one jednom postave i da je to, ali meni je mnogo lakše da zalivam baštu putem creva, jer ja ta creva raznosim i onda zalivam jednu gredicu i pritom kada spustim ta creva, kad zalivam, onda radim pregled biljaka, družim se s njima, uživam u tome. Meni je zalivanje, iako traje jako dugo, zapravo to je to vreme za konsultacije, jer vrlo često kad radim konsultacije ja zapravo zalivam biljke, imam slušalice, pričam s ljudima, ali pritom odrađujem jedan posao jer ja moram da nalazim, moram da radim više poslova istovremeno i poštovani postavljaju sistem kap u kap, ali recimo sistem kap u kap je komplikovano da se postavi, zato je rešenje za većinu vas prskalice. Prskalice možete vrlo jednostavno da postavite, prskalice možete da uključite u bilo koje doba dana, nema veze da li je 40 stepeni, a vaša voda hladna i verite me, se to pokazalo i na Primorju, ne samo ove, nego i prethodnih sezona, gde baštovanka uključi usred da 42 plus prskalice, to je pomoglo da se bavi baštovanstvom. Dakle, ključ je automatizacija. Ključ je od početka planiranje, noding sistem, zone koje su dobro organizovane, automatizacija i idemo dalje. Sledeći slajd, mudre odluke koje vam štede vreme, to je ono što je bilo kod mene ključno. Fokus na manje zahtevne kulture, na nekim mestima su te manje zahtevne kulture kao monokulture, to možete da vidite recimo krompir, tikvice. To su, znate, kada govorimo o baštovanstvo u noding sistemu kao što su permamodeli, postoji grupa biljaka kojima morate češće da prilazite i da oko njih radite, ali postoji zaista ogromna grupa biljaka koja nije zahtevna. Evo, kao što recimo vi imate i začinske biljke, ja sam tu samo nabacala sada neke biljke. Vi zapravo možete da pogledate onu epizodu 14 biljaka za početnike koje preporučujem. To je to. To nisu zahtevne biljke. Šta ćete vi da radite blitvi? Posadite blitvu, berete blitvu. Šta ćete da radite tikvici ili krompiru? 2 puta, 3 puta ga zagranete, ali u principu to su poslovi, vi kada posadite krompir, zagranete ga 2 puta i berete krompir. Zalivate ga usput i to je to, nemate neke velike obaveze. Noding sistem vam štedi vreme. Permamodeli sami po sebi vam štede vreme. Zato što i onda ako ne postavite sistem, nemate permamodel, sadećete na travi. Dakle, imate jako mnogo mogućnosti da na lakši način dođete do hrane. Kada su u pitanju otporne sorti, to je nešto što može da vam štedi vreme, što je meni uštedelo vreme. Kada su u pitanju, zaista sam se potrudila da i oni koji prate recimo Trag biljke Facebook stranicu pre možda 10 godina, kada je bila plamenjača, baš nam je plamenjača napravila problem, živa bila te godine, tada se pokrenula pitanje na stranici tekst i pitanje da se svi jave i da pronađemo svi zajedno
otporne sorte i tada su se javljali baštovani i ja sam vodila tako evidenciju šta je kome bilo otporno i onda su se izdvojile neke otporne sorte na kojima onako prilično insistiram, jer otporna sorta vam je pola posla. Dakle, ako imate dobre splanere u baštu, integralne sisteme, protiv moljaca, protiv crvenog pauka, kada je u pitanju zaštita od zaštitite lukova muva, sama mrkvina muva, znači sve te silne muve koje nas čekaju, vi ste dobrim planom uradili trećinu, trećina vam je otpornim sortama, a ona trećina jeste do vas. Posmatranje, praćenje, prevencija putem pravilne reakcije, odnosno pravovremene reakcije i na taj način vam je baštovanstvo lakše. Idemo dalje. Sada ćete vidjeti moj planer za nedeljni raspored. Kako sam zapravo, ovaj planer koji sada gledate, jer to je nešto što želim da vidite, kako sam ja postavila svoju zimsku zonu. Dakle, ako mi imamo 2 prime time-a za setvu i sadnju, o tome sam pričala na početku, to nam je u proleće, i sada u zimskom periodu. Oni imaju istu dužinu trajanja. Prime time za sadnju svih tih rasadnika prvih nam je od 1. marta do kraja maja. To nam je prime, druga je stvar što mi odužimo tu sadnju, ali to nam je ono kao udarni termin. A udarni termin za zimsku zonu, prime time nam je od 15. jula do 15. oktobra. Dakle, mi imamo 3 meseca i u jednom i u drugom slučaju. Ovo je planer nedeljni kako sam ja postavila zimsku zonu koja ima 37 permamodela. Znači, vaše zimske zone imaju mnogo manje do 6, možda čak 9 permamodela. Sada ne ulazim u projekat, ali moja zimska zona ima 37 permamodela. To što ima više permamodela ćemo baciti na ono što sam ja efikasnija u radu. Dakle, efikasnija sam u radu, imam više permamodela, ali planer može da se odnosi na sve vas. Dakle, ja sam svoj posao u bašti organizovala tako što sam bukvalno svaki sat imala efikasno upotrebljen. Gde, recimo, evo, ponedeljak, pregled bašte, zalivanje po potrebi. 1 sat, jer u dan stane koliko stane. Na početku sam vam to rekla, vi ne možete staviti više u svoj dan. Ali kada ste u bašti, fokus na ono zbog čega jeste u bašti. Ne, sad će me malo odvući ta biljka, jer ja znam ljude koji rade u haotičnoj energiji. Počnu da rade jedan posao, ali dok dođu do tog posla, oni 100 stvari odrade usput i to je to. Taj posao ne mogu da završe. Ne možeš da završi taj posao ako ćeš ti u svoj bašti 100 drugih poslova da radiš. Ti moraš da uradiš ono zbog čega si došao. Imate priliku, ovo ćete čitati u nedeljniku 55, da se ne zadržavamo mnogo ovde. Dakle, kao što možete da vidite, i o tome sam i u serijalu Zimska bašta pričala, da bih posadila i održavala baštu, jer mi u 15. jula počinjemo sa postavkom, dakle, postavkom zimske bašte. Tada smo mi usred sezone letnje. Šta to znači? To znači da ostale biljke itekako traže pažnju. Ne samo ta moja zimska bašta. Dakle, mi zimsku baštu počinjemo od jesenje zone. Šta je sa ostalim delom permamodela koji zahteve održavanje, zalivanje, odbranu, mislim sovica jedna, pa onda mali kupusar, veliki, mislim svašta se tu dešava u bašti dok se postavlja ova zimska bašta. Dakle, ovo je neki planer koji je meni pomogao da postavim tako što sam tačno znala šta radim u trenutku kada dolazim u baštu. Nedelja je dan za snimanje. Pogledajte, nedelja, berba, zalivanje, posmatranje 1 sat. Sve ostalo je snimanje. I ja imam samo sat vremena da ustanem, da se pripremim za snimanje i da tih sat vremena dođe snimatelj, odradim sve što imam. Verujte mi da sat vremena, kada delite na minute, itekako mnogo može da traje. Idemo dalje. A kakav je planer kada imam samo vikend na raspolaganju? Ovo će sve, kao što sam rekla, pisati u nedeljniku. Kada ste vikend baštovani, vi imate petak, subotu i nedelju, imate paket aranžman život, imate porodicu koja je s vama. Dakle, sve to ja nemam, ja imam veliku baštu. Dakle, uvek govorim o tome
kompariram da je na moju efikasnost, na to što sam ja posvećujem samo bašti, dakle nemam paket aranžman drugog života koji moram da odradim, je mnogo veći broj tih gredica. Petak, ako ste vikend baštovani, petak je taj dan za energiju. Ne želim da zvučim kao neki guru jer nisam, ali zaista je dan kada ne smete da jurite u baštu i da histerično nekako ulazite, ja to moram da stignem, to ću. Nećete sve stići i ne trebate sve da stignete. Treba da stignete ono što je vaš korak i ono što je vaša zona. Najvažnije je da se petkom naspavate, da prespavate tu gde jeste, da smirite energiju, jer subota ujutru je opet mnogo drugačija. Za vikend rad je subota ključni kod mene, jer subota je najudarniji dan za rad, nedelje već nije, jer kao što sam rekla tada se snima. Subotom sam jedan deo ove zimske bašte morala da postavljam upravo vikendom. Subota mi je bila podeljena na pre i posle podne. Pre podne je uglavnom bio postavka sistema, jer ne možete da sadite ništa ujutru, naročito ako ste usred jula ili odnosno usred avgusta, tada se sve može saditi samo noću i posle podne sam nosila, odnosno sadila, pri čemu evo ovdje imate održavanje sistema jer moraju se kositi staze i uvek ta kosidba je bila ograničena po zonama. Nedelja su plodovi, snimanje celi dan i zalivanje bašte, drugi deo zalivanje bašte. Kod mene je zalivanje, pošto je velika bašta, uvek podeljeno na više koraka. Dakle, ovo vam je taj neki moj vikend planer, pri čemu, kao što sam rekla, ovo će biti napisano u nedeljniku broj 55, zato što bih jako voljela da svima vama pomogne, makar, kako bih rekla, s polja da primenite ovaj sistem. Jer uzmemo u obzir da ta efikasnost nije kod svakog ista, ali nije ni veličina bašte kod svakog ista. Tako da je mnogo važno da i ta bašta bude organizovana po vašoj meri. Idemo dalje da vidimo. Dakle, sada ste imali priliku, sada sam vam ispričala tu svoju priču, kako se ja zapravo organizujem, jer ako mi postavite više pitanja, valjda mi niko neće postaviti pitanje koliko vremena provodim u bašti, da li ja spavam u svojoj bašti, vola bih da spavam, ali ne spavam. I već sada sam podijelila s vama krajnje iskreno i intimno sve to što me je dovelo do dobre organizacije bašte, jer da bi nastala motivacijna bio bašta, jedan deo mene je mora ozbiljno da poludi, da ozbiljno bude očajan, da ozbiljno doživi taj neki slom i zapitanost, jer sam morala da udarim u zid. Ja sam više puta zbog toga udarala u zid, jer pre svega su mi te biološke metode bile tako strane, tako teško primenjive. Imala sam osjećaj da je neko te odvojene biološke metode izmislio da bi mene zapetljao, da ne bih stigla sve to da odradim, ali kao što vidite, kada čovek ima jaku želju, onda i pronađe model za sebe. Ja sam pronašla model baštovanstva za sebe. Potrudila sam se da u interakciji sa ostalim baštovanjima pronađem model baštovanstva za sve vas. Dakle, pronađem nešto što je samoodrživo. Jer da bi bašta bila funkcionalna, ona mora da bude samoodrživa. Sada ćemo ići na blok pitanja koja se postavljaju vezano za projekat i danas sam obećala baštovanima. Prvo pitanje koje nam stiglo, odnosno više puta nam je stiglo pitanje kada je pitanje projekat bašte za kontinent, pa sad svi vi koji ste kupili projekat i imate gredice koje su u organizaciji sever-jug. U okviru vodiča 1 ja govorim o tome da je ovaj projekat primjenjiv na orijentaciju istok-zapad i na ukrštanje orijentacije, zato što su vam tako i uređene parcelizacije. Imali smo situaciju da je žena postavila pitanje šta ja radim sa tim projektom, jer ja imam gotovu već baštu. Članovi tima koji zaista su vrlo uvek ljubazni odgovaraju, oni su rekli da je ovaj projekat, kako kažem, u celosti se prodaje. On se ne prodaje kao kombinacija biljaka, već u celosti, ali da je to rešivo. Zapravo, kompletan projekat za kontinent se može primeniti vrlo lako na orijentaciju sever-jug, jer je tako urađen.
Dakle, vi kad imate ukrštanje, onda je zaista prilagodljiv projekat. Jedino na ove 4 gredice treba da se uradi rotacija biljaka. Pa bih voljela da možda ovo uslikate sada trenutno sebi ili da pogledate sutra snimak, da zapišete, jer vas to prilično oslobađa. Tamo gde imate mogućnost da recimo, ili imate neke tehničke situacije u kojima morate da postavite sever-jug, bilo je takvih pitanja, izvolite, evo, imate sada mogućnost da radite različite rotacije. Imamo sledeće pitanje koje nam je postavljeno. Idemo dalje. To je pitanje 2 puta postavljeno danas u učionici. Evo, ja sam otvorila projekat i sada ćemo proći zajedno, jer baštovani koji su kupili projekat znaju da je on urađen po šablonu od 1,20 m širine. Dakle, sve je urađeno školski. Školski primjer projekta 1,20 m širine. Sada, šta se dešava ukoliko vi imate situaciju da vam je već postavljena bašta i da su te vaše gredice uže, recimo idemo na metar uže, gde metar tu je 90 cm ili 1,10 m. Tu se moraju uraditi nekakve izmene zato što vaš projekat ne može da stane, on fizički ne može da stane jer ovo je jaka dinamika, dinamika 6 prosečna na celom projektu koja može da vas hrani zaista sve ogromnom količinom hrane, jer to jeste bio cilj. Sada bih voljela da pređemo projekat, da vam kažem koje ćete kulture isključiti ili rotirati, jer to sam obećala danas u učionici, jer to mi je najlakše nego da vama pojedinačno govorim o tome kako ćete da uradite izmene, pa recimo na analizi 1. Da bi vam stale kulture, vi možete da govorimo o glavnim kulturama proleće, jedne jesen, zima, recimo rotko i matovilac se mogu staviti na isto mesto, jer možete da napravite gnezdo za matovilac, pa između ubacite rotkve i na taj način ste dobili tih 20 cm, ali ovde mi govorimo o glavnim kulturama. Znači, kako da napravite izmenu, a da ne narušite te integralne sisteme zaštite? Pa recimo u jednom segmentu mrkva mora ostati na proleće na analizi 1, ali cvekla se stavlja između kupusarica. Na taj način vi ste dobili na sistemu, ništa niste narušili, ovo ćete vi gledati sutra i dobiti odgovor. Kada je u pitanju sama analiza 2, ovde mladi luk i spanać mora se ovde nešto isključiti, ali vi ne morate nužno da isključite mladi luk i spanać, jer na ovoj gredici se generalno radi setva, to imate vodič kroz analizu 2, setva u gnezdima, pa ćete recimo da napravite miks. Ako mi moramo donji deo da isključimo kao što je 20 cm, odmah ćete tamo kod rukule i salate da stavljate rukola, mladi luk, salata, spanać. Znači na izmenično gnezdo da vam ostaju sve kulture, a da pritom ne narušite lanac, da ne narušite sve te integralne sisteme. Isto imamo situaciju koja će nam pomoći, cvekla ide uz kupusarice. Dakle, vi možete samo cveklu da spustite uz kupusarice, a sa druge strane salata i blitva se mogu spojiti u jedan red i na taj način vi dobijate iste integralne sisteme, a smanjili ste ovu gredicu. Idemo dalje na analizu 3. Sa ove strane beli luk imamo, ja vam ne savjetujem da isključite beli luk. Dakle, to je snimljena, to je zimska bašta 7 ili 8, ne znam, ja sam sadila već beli luk, mislim da 8, i tu sam ja već, imam 1,10 m, tu gredicu ja sam već premostila tu situaciju, tako što sam stavila ruku uz bob ili uz grašak, ali ako imate manju od 1,10 m, dakle imate metar samo širinu gredice, ne savjetujem da isključite beli luk. Dakle, beli luk vam je glavna kultura. Bolje isključite grašak. Zašto? Jer graška imate puno u tom projektu, grašak je prisutan u čitavoj ranoprolećnoj zoni.
Dakle, on neće vam nedostajati, ali kada je u pitanju beli luk, u pitanju je glavna kultura, najskuplja kultura u vašoj bašti, tako da savjetujem da ovih 20 cm koji pripadaju posljednjih grašku jednostavno isključite, grašak će se nadoknaditi na nekom drugom mestu u projektu, a ovdje je potrebno da nam ostanu 4 reda belog luka. Dakle, vodite računa šta vam je glavna kultura i šta može da naruši sistem. Kada je u pitanju četvorka, ovdje također imamo crni luk kao glavnu kulturu, tako da ovdje dole nam ispada bob, ali bob ne mora da ispadne iz ovog sistema, već iz bob i grašak možemo da udružimo, dakle na 20 cm ide grašak i bob na izmeničnu, tako da pravite gnezda gdje na istom mestu imate dve kulture, to jako dobro funkcioniše, zato što će bob da koristi mrežu od graška i na taj način ćete imati jako dobar sistem. Prvo sistema hunarki, duže ostaje bob od graška, ali ćete na taj način dobiti glavnu kulturu. Ovdje vam je crni luk glavna kultura, ne savjetujem da se isključuje bilo koji red koji se odnosi na njega. Kada je u pitanju petica, ovdje imamo glavne kulture. S obzirom da je rano prolećna zona, sve ono što se nalazi u okviru RPZ proleće su čuvane mjesta glavnim kulturama. Kada isključujete, nemojte da vodite računa o sistemu za brzi uzgoj. Znači imamo grašak, slanutak, sistem za brzi uzgoj. To nije bitno, sistem za brzi uzgoj. Vodite računa šta će se desiti sa centralnom zonom. Dakle, kako ćemo da premostimo situaciju gdje mi imamo glavne kulture u prolećno-letnjoj zoni. Imamo 2 reda kupusarica, paprike, paradajz, patliđan. Tako što ćemo jedan red kupusarica da stavimo između paradajza. Paradajz se sadi na metar, dakle vi između 2 paradajza možete da ubacite 3 kupusarice. Pa eto, recimo tu mogu da uđu kelerabe, visoke kupusarice kao što su brokule, kupusi koji će ranije dospeti za berbu pre nego što paradajzu treba ovo mesto. Na taj način vi ste skinuli donji red kupusarica. Ne mora da znači da ćete, znači taj slanutak da isključite, slanutak može da ostane, ali slanutak vam može ostati malo ispod paprika, da se u jednom momentu slanutak i paprika nađu na istoj korelaciji, on će samo dati hlad paprikama, jer svi znaju da slanutak padne sa strane i da jednostavno ne smeta nikakvoj kulturi i vi ste na taj način dobili sve kulture na jednom mestu. Cilj je kada sužavate gredicu da ostavite kulture na istom mestu. Idemo dalje na šestici. Evo vidite, mi imamo puno graška, na svakom mestu imamo grašak, gdje imamo ovdje kupusarice. Kako se ovdje može rešiti? Pa recimo cvekla. Cvekla i mladi luk koji vam zauzimaju središnji deo ispod mrkve će se isključiti. Cvekla se stavlja između kupusarice u prvom redu i u posljednjem redu kupusarice i vi ste na taj način rešili svoj problem. Jer iza cvekle ide mladi luk, prema tome na taj način ovdje se to suženje gredice zaista lako može premostiti. Kada je u pitanju 7, ovdje ne morate ništa posebno da premostite, zato što možete samo da suzite krompir. Isto vam stanu 3 reda krompira, ali on može zaista malo da se suzi, dakle u užoj formi da se sadi. Kada je u pitanju kukuruz visoka boranija, visoku boraniju sadite između kukuruza, ne ispred kukuruza, na taj način ste dobili na prostoru i ostaju vam sve kulture. To se jednako odnosi na 9 i na 8, samo da vidim gdje mi je osmica ovdje. Jednako, znači u principu vam je slična situacija, da se kod toga ne zadržam, to se najlakše sužava. Kada je u pitanju 10, također imate jednostavno suženje, jer ovdje su tikvice u središnjem delu, vi možete samo da održavate listove tikvice ili recimo da koristite od ovdje, da ubacite tikvice bolonjeze, ništa ne morate da menjate jer tikvice bolonjeze nemaju veliku krošnju i na taj način vam ostaje, ova gredica se neće menjati, ništa ne morate da suzite. Idemo na 11, evo mi 11-ice. Najveći problem su glavne kulture, znači projekat je urađen tako da imate kompletan bilans hrane. Bilans hrane je ključan.
jer kada se radi ovakav sistem projektovanja, ja uvek vodim računa, imate dovoljno krastavaca, dovoljno paradajza, dovoljno paprika. Naravno da su tu moguće izmene, neko ne želi da jede krastavac, jer želi više paradajze. Visoke kulture se menjaju sa visokim kulturama. Imaćemo još konsultacija na ovu temu, ali je ovdje ključno da vodite računa da vi ne izbacite neku glavnu kulturu koja je pa čak i ključna za integralni sistem. Ovdje imamo dole praziluk. Mnogo je jednostavna izmena kod prolećno-letnje zone. Prolećno-letnja zona, vam u sistemu zona se zatvara, kao što možete da vidite. Zatvara se za ovu sezonu. Vi ovdje nemate problem, na 11 će se samo praziluk ubaciti između paradajza i vi ste rešili problem. Vi nemate nikakav problem dalje sa suženjem ove gredice. Idemo na 12. Slična situacija je i ovdje. Cvekle se ubacuje između patliđana, salata vam je već između paradajza i vi nemate nikakav problem na 12. 13. Ista situacija, niski pasulj nam je ovdje. Niski pasulj može da se ubaci između paradajza. I na taj način vi ste rešili problem, čak dobijate prostor ovdje kada ubacite niski pasulj između paradajza. Vodite računa da je to veliki prostor, metar između paradajza. Niski pasulj se sadi u aprilu, paradajz se sadi od 15. maja, odnosno seje se niski pasulj. Niski pasulj će se ubrati oko 17. jula, najkasnije, ranije se bere. Paradajz tek tada intenzivno raste i zauzima taj prostor. Jako je dobro kompatibilna izmena i dobijate prostor čak za još jednu kulturu, iako vam je sužena gredica, recimo salata koja se može ubaciti. Na 13, idemo na 14. Gdje mi je 14? Evo ga. 14, batat, paradajz, cvekla, jako lako zamenjiva, ili blitve ili cvekle idu između paradajza i to je to, vi ovdje nemate nikakav problem. Znači, svi vi koji ste postavili pitanje danas, rekla sam da ću vam to danas detaljno opisati. Kada je u pitanju analiza 15, nemate problem, praziluk odozgo ide između krastavaca, odlična kombinacija, ili salatu ubacite između kupasarice, vi ste dobili tih 20 cm, apsolutno nikakav problem, jer kada uradite izmenu ovdje, kompletna izmena zona se radi. Znači, vi ćete primeniti izmenu, jer u rotaciji zona u ovom projektu, kada uradite jednom izmenu, ta izmena vam trajno ostaje i tako rotirate zone. Jer vidite, ovdje je beli luk prisutan. Znači, u rotaciji zona na 13 vam ide ranoprolećna zona. Znači, u toj rotaciji i kada ste uradili izmenu na gredici sa belim lukom, vi ćete tu izmenu i ovdje da primenite koliko grašak smo rekli da ćemo izbaciti. Idemo na 16, blizu smo kraja, jer mi tu imamo samo problem. Na 16 samo ćete salatu da stavite između paradajza i sve ostalo, ono ostaje isto. I kada je u pitanju 17 i 18, tu nemam nikakav problem, zato što tu i sužena gredica funkcioniše bez problema. Znači, evo, ja sam rešila, ja sam odgovorila na to pitanje, obećala sam učionicama, to je sad malo duže trajalo, ali vratit ćete se na ovaj deo snimka, vidjet ćemo koje je to minutaži i napravit ćete sebi belešku i uraditi izmenu na projektu. Idemo dalje s pitanjima. Ako imate trajne kulture u bašti, to sam već rešavala u učionici, jer ljudi koji su u učionicama onda vam postavljaju pitanje vezano za projekat bašte za kontinent, vi ćete te kulture da ugradite. Dakle, jako je važno da vaše kulture koje već postoje, kao što su začinske biljke, neke trajne kulture, kao što je kupusarica, ugradite. Ili, na primjer, imate na toj gredici, ne znam, mrkva koja vam je posejana, nekoliko kupusarica sa strane, imate jagode, ruzmarin, vi samo ovu analizu poklapate u odnosu na nju i kada radite, kada postavljate biljke, samo preskačete te kulture koje tu postoje i dalje pratite integralne sisteme, pratite sve ono što postoji u integralnom, što postoji zapisano u vašoj analizi, ali poklapate sliku, samo je prebacujete preko. Eto, to je ovde ključno. Da znate da ne morate čupati ni jednu biljku, jer nije suština da jedna biljka završi život, da bi druge biljke tu ušle, samo ćete raditi poklapanje slika. Idemo dalje.
I to je često pitanje. Zovu nas iz Holandije, iz Danske, Švedske, ne znam, iz različitih kontinenta i postavljaju pitanje da li ovaj projekat može da se primeni. Osnovni parametri koji gledate da biste primijenili ovaj projekat jeste kada je rani mraz i kada je kasni mraz. Iako to nije uvek tačan parametar. Recimo, mi smo imali kasni mraz 15. maja ove godine, to nije tipično, ali se desilo. Imali smo jako kišni maj i onda ne možemo na osnovu ove godine da sudimo, da kažemo da je maj kod nas jako hladan, jer generalno nije. I imali smo rani mraz sada svi u septembru i rani mraz je recimo meni ove godine uništio boranije i tikvice i krastavce, ali recimo prošle godine nije. Prošle godine je mene izbegao taj rani mraz, desio se nekom drugom. Mislim, to je neka kocka. Ovde se gleda prosečno kada je kasni mraz i kada je rani mraz. Dakle, na osnovu toga je jedan od parametra kako se razlikuje kontinent od primorca ili od planina. Jer najčešće na mailu, mislim, te mailove, ja ne odgovaram na te mailove vodi tim, administrativni tim, i ja samo dobijem pitanja od tima ono što njih zanima, kako mogu da pomognu ljudima, oni su svi na usluzi, trenutno ljudima. Postavljaju mi pitanje kako da ja postavim, jer kad ljudi objašnjavaju svoju klimu, pa onda kažu kod mene je preko leta jako toplo, pakleno toplo. Ja moram odmah da vam kažem da vam to nije parametar, zato što preko leta je svuda sada pakleno toplo. Kod mene je preko leta 42+. Dakle, to uopšte više nije pokazatelj da li si ti na moru, pa je kod tebe visoka temperatura, nego kad ovaj program je organizovan na osnovu ovih parametara. Kada ti možeš da uđeš u prvu sadnju, primorci u februaru sade postavljaju svoju ranoprolećnu zonu i oni već u martu, krajem marta, da ne kažem početkom aprila uveliko, su posadili svoje biljke iz crvene zone koje su osetljive na mraz, zato što nema mraza na primorju, ne mora da znači desio se ove godine, dakle svima, to se malo sad sve ispomiješalo, za razliku od projekata za kontinent koji je urađen na osnovu toga da vi od 1. maja ubacujete svoje kulture koje su osetljive na mraz. Dakle, kada ne kažem planine visoke planine 1.6. ubacuju biljke, ovde je mnogo važno da poznate svoju klimu. Zašto? Zato što imamo pitanja ne samo za primorce, nego planine. Jer to je sledeće, idemo na sledeće pitanje, mislim da je to sledeće pitanje koje nam je postavljeno. Idemo dalje. Koja nadmorska visina je za ovaj projekat? Ja razumem da, mislim, jako je lepo što se ljudi interesuju i jako je lepo što ljudi znaju da će sebi prilično da olakšaju ovim projektom i postavljaju različita pitanja. Ja moram da vam kažem da je razlika u programu kada su planine i primorje i kontinent velika. Dakle, projekat za planine će ozbiljno kasniti kod ljudi koji mogu da primene projekat za kontinent. I tu se neće dobiti dobar rezultat. Zato je važno da znate ove parametre. Jer, recimo, imamo baštovane koji su na 900 nadmorske visine koji efikasno rade sa projektom za kontinent. Zato što i se on pokazao kao dobar. Jer projekat za planine podrazumevao da kasne. Zašto? Uvek se vraćam na to da svi imamo visoke temperature. Ukoliko vi kasno ubacite svoje glavne kulture, tamo negde 1.6. kao što to mora da bude, dakle niko odgovorano neće reći da ranije ubacite svoje kulture ako ste vi na visokoj planini i imate sneg, tamo negde već u maju i jako je hladno, ukoliko tad ubacite biljke, a opet imate rastegljiv nadmorsku visinu koja može da prihvati taj projekat za kontinent, a onda vi kasnite, vi jako mnogo kasnite, zato što kod vas odmah takođe kreću visoke temperature. Dakle, ovde je poenta u tome da mi iz aprila, maja odmah imamo skok na visoke temperature, kao što je sada bilo u junu. Mi smo iz hladnog maja ušli u jako topao jun na 40 stepeni. Tada su biljke kasnile, tada biljke ne mogu da postignu, tada su biljke u stresu. Dakle, ovaj projekat je rastegljiv.
Samo je jako važno da imate osnovne parametre i da eventualno se pomeri neka sadnja. Recimo da se, ako pratite klimu, ako pratite samu prognozu i ako vam najave mraz, i ja na kontinentu, ja sam na 520, doduše nadmorski visina, pripadam kontinentu, ja pratim uvek prognozu, znači, iako ja mogu 1. maja da postavim, ako mi najave mraz, ja neću taj kasni mraz, ja sigurno neću tada postaviti svoje biljke. Uglavnom, svaka sezona se razlikuje i ona je različita, ali taj rastegljiv, taj rastegljiv u nadmorsku visinu, odnosno taj mikroklimat je ovde ključan. Mi imamo planine na Nikšiću, u Nikšiću je postavljen kontinent, zato što se nalazi bašta na južnoj strani. Ako je bašta na južnoj strani, mi uopšte ne možemo da pričamo o tome da ona mora da postavi ili može da postavi planinski projekat, jer planinski projekat podrazumeva ozbiljno kašnjenje. Idemo dalje. Ne znam šta je poslednje pitanje. Zašto se projekat ne dobije na papiru? Imali smo i to pitanje i ja sam se zaista trudila da na tim kratkim videima to objasnim malo, mislim, ne znam koliko je to ljudima jasno, jer ti kratki videi, to je sve naporno kada se radi i ponavlja se puno i energije, puno se smejemo, jer se tu energija na kraju krajeva gubi u tom mom ponavljanju. Znate šta, ja nisam neko ko može da govori po defaultu, ja nisam neko ko može da govori kada mu neko kaže, jer mi imamo snimatelja, njegova je uloga da me prevede na jezik društvenih mreža, dakle to je njegova uloga. Jer ono, kako bih ja ispričala, nije slušljivo jer ljudima koji ne razumeju ono o čemu ja govorim, i onda je njegova uloga da me prevede na razumljiv jezik. Mnogo je zanimljivo zapravo kad ja nešto hoću da kažem, a on kaže pa dobro, sada te niko nije razumeo, a hajde da vidimo ako želimo da te ljudi razumeju zašto ne bi rekla sada to na ovaj način. I onda ja to kažem na drugačiji način. I eto, to je rezultiralo time da je priča o motivacijom biobaštvanstvu došla do mnogo mladih ljudi, pa eto recimo onaj film koji sam spomenula na početku, o onom momku koji sadi tamo negde pa spominje resurse, to je jako mlad čovek i znači došlo je i do njega. Ima efekta. Sada, ja sam pokušala da vam objasnim putem kratkog videa kako, zašto je, koji je benefit kada vi dobijete projekat. To nije, verujte mi, svima jasno. Znam da neko od vas koluta očima i pita se zašto se to objašnjava. Verujte mi da mi dobijamo toliko mnogo različitih pitanja, ali je sve to legitimno i svako zaslužuje odgovor. Jer kada vidite na snimanju, ja u rukama držim projekat koji je u papiru i koji je u folderu. Ja sam taj projekat sebi odštampala. Prednost ovakvog sistema rada jeste što se projekat istog dana, kada se uradi uplata, dolazi kod vas, istog dana, to je automatizovano i to rade, to su radili programeri, čim se uradi uplata, automatski dobijate sve na adresu i možete istog dana da postavite taj projekat. Tu nema poštare, nema pakovanja. Recimo, ko bi sad to pakovao, s druge strane, kako bismo mi spakovali recimo predavanja, odnosno vodiče koji dolaze snimljeni. Tako da mi smo izbegli sve frustracije. Recimo kada naručite nešto, koliko dugo čekate tu brzu poštu, pa vas neko nazove, pa vas nema, pa vi ganjate te pakete, a u ovom slučaju je sve to kao digitalni proizvod dostupno vama istog dana. Znači, jako je važno bilo da vam ovo objasnim, jer nećete verovati, to je zaista često pitanje. Razumem da svi mi hoćemo papiru i knjige, ali ako živimo u eri interneta, treba i da koristimo prednost svega ovoga. Prednost je u tome što ti digitalni proizvodi mogu da dođu do nas. Ja lično volim knjige u papiru, da mogu da ih pomirišem, ali ja se lično trudim da se menjam i da živim u skladu sa erom u kojoj se nalazim. Idemo dalje. To je pitanje o doživotnoj upotrebi, jer je najčešće pitanje da li mi ovo treba, zato što nemam trenutno baštu. Ja sad moram da vam kažem da ukoliko planirate baštu, ovo jeste rešenje za vas, jer u pitanju je proizvod koji kad jednom kupiš nema svoju ograničenu vrednost.
zapravo mi radimo kontra svega onoga što se od nas očekuje i mnogo je lepa ova promjena. Ja moram da vam kažem koliko mladi ljudi koji su u tim uče. Recimo, oni su mnogo naučili od vas, oni prate, oni su svi kao shadow administratori, svi su prisutni, vi njih ne vidite, ali oni su prisutni u učionicama i prate vaš rad i prate sve ono o čemu vi pišete i mnogo su naučili od vas. Ja sam mnogo srećna što smo svi mi njihovi učitelji, jer smo uspeli jedan ozbiljan mladi tim da promenimo, da oni razumeju kako funkcioniše, da ništa nije marketing, da znate, imate različite škole marketinga, pozdravljam sve škole marketinga, nijedno nisam završila i to se vidi, ali oni prate i onda shvataju da sve ono što im se sugeriše u tim nekim silnim školama je pogrešno. Jer kada tu dođe čovjek, da su danas ljudi jako, kako kažem, danas su ljudi pametni. Danas ne možete tako lako da prevarite ljude i da im ponudite svašta i da koristite nekakve marketinške trikove. Jer sve ovo što se sada radi nije marketinški trik, to ću kasnije da vam govorim o tom ograničenom roku. Jer danas ljudima, ako govorimo o nezavisnosti, ako pričamo o nezavisnosti, ja autentično pričam o toj nezavisnosti. Dakle, ja ne želim, čak i kad su ljudi na individualnom programu, ja se trudim toliko da ih naučim, da se oni ne vraćaju meni. Jer ovo nije cilj, ovo nisu jukebox sistemi, gde ćeš sad ti da budeš sa mnom na individualnom programu, pa ćeš ti stalno meni da plaćaš. To možda funkcioniš u nekakve, ne znam, nekakve obuke tako. Ja sam jedna. Ja ne mogu da obučim za vreme svog života onoliko ljudi koliko je potrebno da obučim. Motivacijna biobašta je nešto što je rešenje. Nešto što će tog čoveka koji je zauzet, kome je teško, koji je isfrustriran da vrati nazad. Može da ga vrati nazad jer on ima jednostavno rešenje. On ima rešenje gdje vam snimlja mentor govori to ćeš da radiš ovako, stavit ćeš ovako, tu ćeš da posadiš nešto, pa će uspoti da uči o tim integralnim sistemima jer se praktično ostvario. Lako se praktično ostvario. Nije morao da traži informacije. Ključ je u tome da ta osoba ima trajno rešenje. Dakle, koliko ima tih proizvoda gde jednom kupite i ne trebate više ništa da kupujete, ne morate da doplaćujete, ne morate bilo što da radite, jer kao što sam rekla, ja sam veliki protivnik jukebox sistema, meni se ti jukebox sistemi prilično gade. Ja ti sad nešto dam, a ti ćeš da budeš ovisnik pa ćeš nešto drugo morati. Koliko je individualnih reprograma odbijeno? Koliko je ljudi htelo da uplati individualni program, ja sam rekla, to ti ne treba, uloži pare na nešto drugo, nemoj da daješ ovde novac. Jer hajde, ja ću sad da preuzmem nekog drugog ili neću nikog da preuzmem, mi smo zatvoreni. Dakle, mi ne možemo da primimo do januara niti jednu osobu, a s druge strane u januaru je puna lista čekanja za individualni program, evo gotovo je napunjena i za februar. A šta će biti do tada, ja zaista ne znam kako će sve ovo funkcionisati. Uglavnom, suština je da ako pričamo o nezavisnosti, mi autentično manifestujemo tu nezavisnost. Manifestacija nezavisnosti se odnosi na to da je, kada je recimo ovaj proizvod trebao da izađe, urađena je anketa, vi ste mogli da glasati koliko će koštati sve ovo. Naravno, oni koji znaju šta se krije u pozadini su napisali najvišu cenu. Ali mi smo izabrali najnižu cenu. Zašto? Zato što autentično živimo tu istinu, a to je da trag biljke treba da bude samodrživa platforma. Mi treba da plaćamo račune, ali ne treba da se bogatimo. Mi imamo zaposlene ljude. Dakle, mi smo neko ko mora da odradi svoje obaveze prema državi i treba da odradi obaveze, ali ne na račun bogađenja. Sad ću da vam kažem istinu. Svaki dan odbijamo sponzore i reklame. Da smo prihvatili plaćena gostovanja, reklame i sponzore, sada bi trag biljke bila najbogatija platforma ovog tipa. Dakle, to su ogromne sume koje mi odbijamo svakodnevno. To nisu neke sitne pare za koje se, ne znam, reklamira, ne znam, nešto, temu. Ja sam sad videla tu neku, jer nikada nisam, niti se bavim time. Upravo sam ih izreklamirala, nema veze, ali to su ozbiljne reklame, to su ozbiljni brendovi koji nama nude
sponzorstvo. Zato što nama nije cilj da se mi obogatimo. Može neko meni da zamisli da ja snimam reklamu. Mislim, samo da on može da me zamisli. Dakle, kompletan tim je u tom pravcu da se jedino najnižom cenom proizvoda koji nema rok trajanja, koji može da se postavi za 20 godina i za 40 godina, pomaže priroda. Jer na taj način se pomaže čoveku da se vrati prirodi. Upravo je tu to posledica suprotnog delovanja. Dakle, sve što radimo potpuno suprotno u odnosu na ono što nam savjetuju stručnjaci iz marketinga. Idemo dalje. A sada poslednje pitanje na koje ćemo odgovoriti jer imamo jako mnogo neprijatnosti. Mislim, vi ne možete da verujete šta se dešava u mizansceni. Jako je zanimljivo, ali ljudi su divni, imaju pravo da budu neprijatni, to je njihovo legitimno pravo. Zapravo, ovako, kada je u pitanju projekat za kontinent, on je dostupan 35 dana. S obzirom da ovo nije marketinški trik, ja vam kažem, kao što sam rekla za edukativni paket, u ponoć 5.11.00 taj paket će biti povučen, programeri ga odmah povlače i neće moći da se više kupi. Mi se posvećujemo primorcima i oni zaslužuju pažnju, oni trebaju svoje vreme, nakon primoraca planine, jer mi ne možemo da radimo više projekata, odnosno više tih programa istovremeno. Mi imamo mali, ali efikasan tim. Vi možete nas da zamislite kao specijalce. Dakle, to vam je specijalna jedinica. Jako sam ponosna na ljude sa kojima radim ili na sve nas, jer mi smo svi trag biljke. Dakle, nije bitno što sam ja personalni brand u smislu da se moje lice pojavljuje. Iza mene je ogromna mašinerija, mala mašinerija ogromnih ljudi, to su ljudine, ljudi koji imaju jako bezbednu energiju. I pitao me je baš skoro, kako mi funkcionišemo kao tim, da li mi, recimo, kad treba da postignemo nekakve dogovore, zakažemo nekakvo kružok i neki sastanak, pa onda o tome razgovaramo, pa većamo, pa donosimo odluke na osnovu zajedničkog nekog viđenja. Ja moram da vam kažem da smo jako organizovane kao tim, a sve ono što je prethodno iznešeno podrazumeva gubitak vremena. Dakle, mi smo toliko efikasni kao neki kao special force, gde ne gubimo vreme ni na jednom segmentu, pa čak ni na takvom segmentu kao što je odlučivanje o tome u kom pravcu će se ići. Svako ovde radi svoj posao. Mi smo bukvalno mozaik tim gde se spajamo u jednu sliku, niko se ne petlja u posao onog drugog, čak da je trebao da izađe ovaj paket, odnosno ovaj projekat za kontinent, taj administrativni tim i tim za društvo nisu imali pojma o čemu se radi. Znači, mi smo mesec dana radili, ja sa timom za marketing, mi smo mesec dana radili na temu projekta, oni nisu imali pojma o čemu se radi. Dakle, nisu čak bili ni informisani, oni su bili informisani onda kada je trebalo da se uključe. Zašto? Zato što je ovde ključ poverenja. Ovde svi mi koji godinama radimo zajedno imamo apsolutno poverenje u ono što radimo. Svako zna, niko ovde niti će, kako kažem, uradi loše onom drugom, niti će isključiti onog drugog, nego će uključiti onog drugog onda kad je taj drugi potreban. Recimo, ja sam se isključila onda kad sam završila svoj deo posla, osim što me snimaju, apsolutno ne znam ništa o projektu dalje, ne odgovaram na mailove, ne bavim se administracijom, ali govorim vam o tome. Zašto? Zato što mi imamo mali tim ogromnih ljudi. Naš tim je preopterećen kada je u pitanju prodaja. Mi ne možemo da se bavimo administracijom prodaje više od mesec, sada smo produžili na 5 dana, dakle 35 dana je ovaj projekat, zato što se u pozadini krije ogromna administracija. Recimo, vi nemate pojma šta se sve doživljava na mailu. Naši timovi rešavaju različite konflikte, komunikacije s bankama, blokade koje se dešavaju. Mislim, mi prvo, naš tim mora da nauči ljude kako da skinu ove materijale, jer je mnogo važno da ljudi ne moraju da nas da znaju kako da skinu materijale. Zaista ja polazim od toga da je samo dobra volja
bitna, a sve ostalo će neko da te nauči. Tako da oni moraju da rešavaju sva ta tehnička pitanja. Zatim, svi članovi tima koji se bave administracijom u svakom trenutku moraju da budu dostupni. Nema veze da li ćeš ti da otputuješ u drugu državu, ti moraš da budeš dostupan. Zašto? Zato što je stvar poverenja i podrške. Osoba koja preko puta nas kupuje ovaj projekat i ima problem sa tim, ne zna da nađe linkove, ne zna da skine to, ta osoba mora odmah da dobije podršku, jer ako i pola sata je ta osoba u frustraciji ili recimo se boji da je prevarena, to je mnogo za njen organizam. Dakle, mnogo je da ta osoba brine. Mi doživljamo različite, ja trenutno pozdravljam ljude koji su bili čak i grubi prema nama i optuživali nas za, ne znam, prevare i za, mislim, svašta se dešava u mizancenu, zaista. Ali ovaj tim ogromnih gromada od ljudi, čudesnih ljudi, a oni su toliko smireni, toliko divni, pa čak i na različite optužbe. Recimo, mi smo imali nekoliko situacija gde nas je osoba optužila za prevaru i ono kao zašto se Biljana služi ovakvim prevarama, zato što nisu skinuli linkove, razumete, oni ne znaju gde su linkovi i sad oni misle da što su dobili to je to na papiru, nema tih linkova, petljaju tamo nešto po tim programima, stalno ih program vraća na plaćanje i onda se ispostavilo da oni misle da za svaki segment treba da se plati i onda ospupaju po nama i tako nas malo nagrade, pa onda prete da će o svemu tome da pišu po društvenim mrežama, a naš tim je toliko čudesno divan. Oni tako divno sve objasne, pa onda uzmu screenshotove, pa onda bukvalno nauče osobu da dođe do svog proizvoda. To je ono što oni rade. Znači, oni rešavaju požare u pozadini, gde kada dovedu osobu do proizvoda, ona se izvinjava nakon toga. I znate koja je povratna reakcija mog tima, odnosno našeg tima? Oni kažu, nemojte da se izvinjavate, sasvim je u redu to kako ste odreagovali. U redu je da budete ljuti, ali mi smo tu za svaku pomoć. Mir, smirenje, podrška. I upravo zbog toga što je kompletan tim u vanrednom stanju sada, i to vanredno stanje će trajati, jer mi moramo da izbacimo projekat i za Primorje. Znači, mi ćemo imati pauzu u nekih 10 dana. Ja sad ne mogu da vam obećam, to sve zavisi isto od programera koji moraju da odrade svoj deo posla, ali ja se nadam da će se tu već od 20. novembra projekat za Primorje, planine će ići kasnije jer vi svakako kasnite za ozbiljnu sadnju, jer ozbiljna sadnja je završena, a mi moramo i njima da posvetimo pažnju. S druge strane, ja ne mogu da snimam te stalne videe koje od mene traže za kontinent, pa i da mešam sa Primorjem. Mi ne možemo 3 proizvoda istovremeno da prodajemo, to hoću da kažem, jer jako je važno da se fokusiramo na jedno. Tako da možete da razumete da ovo nije nikakav marketinški trik, jer se mi time ne služimo. Projekat za kontinent je izbačen da bismo mi premostili situaciju u kojoj niko ne može da dođe do projekta 4 meseca, to je dakle od septembra je objašnjeno u nedeljniku. To je jako mnogo, ne samo za vas, već i za motivacionu biobaštu. Motivaciona biobašta treba da se širi, ona treba da se postavlja širom sveta. Ukoliko vi iz izvora ne možete da dobijete školski primer, dakle školski primer koji zaista funkcioniše, jedna je stvar da li ćete vi da radite kombinacije, da skidate parcijalne kombinacije sa kanala. Druga je stvar da imate celinu. Ljudi koji su na individualnom programu su promoteri celine školskog primera jedne motivacione biobašte. Dakle, ovde je ključ borba za prirodu. Kada smo to shvatili, onda smo shvatili, odnosno ja sam razumela da moram da premostim tu situaciju i zaista sam uložila veliki napor da napravim nešto što funkcioniše kao sat bez mene. I to je najbolji način da ja nastavim da živim kroz svoje delo. Jer sve što sam radila vodilo me do te tačke. Da napravim to svoje remek delo, revolucionarno delo. I znam, mislim, kao što imamo ljude koji, mislim, svi su ljudi divni. Nemojte da ta priča o kojoj sam sad iznala vas naljuti, zato što je legitimno da su ljudi danas uplašeni. Svašta ste doživeli, različite prevare, različite ljude. Mislim,
ringišpil je sve, jel, to na društvenim mrežama. I sasvim je normalno kada se kupuje tako neki proizvod da se uplašite, da ste prevareni. Ali onda je zato naš tim uvek u opsadnom stanju, jer oni moraju da budu na raspolaganju ljudima koje će smiriti. Da bi ti ljudi mogli, jel, da spavaju, kako bih rekla, da spavaju bez problema i bez nekih briga. Jer nema veze što je, jel, ovaj proizvod košta toliko i što smo mi izabrali najnižu cenu i što ja znam da svaki individualni mentor, trener u jednoj teretani za par meseci košta više. Ovo su velike pare za nekog su male, za nekog su velike. Ja sam pričala, jel, na konsultacijama s Baštovankom koja me napala zbog niske cene. Ona je rekla da ti poštuješ sebe, ti ne bi ovo delo dala po tako niskoj ceni, zato što je to revolucionarno delo, moraš da poštuješ svoje znanje, ali kako bih rekla, ne bih ja da pričam o tome, zato što sam ja među ljudima, ja sam u narodu svaki dan, ja znam koliko ljudi danas i teško žive i koliko je situacija teška, jer ja vodim platformu na kojoj, mislim, 40% ljudi ne može ni tu članarinu da plati i nisu isključeni, mi nismo, kako vam kažem, te aplikacije. Recimo, naš član tima je na nekoj nutricionističkoj aplikaciji. Sat vremena nije platio članarinu, isključenje. Dakle, mi govorimo o životu, mi govorimo o ljudima. Mi govorimo o ljudima koji moraju da žive, koji moraju da prežive sve ovo. Zato bih voljela da svi oni koji su, jer meni su ova pitanja došla, meni je tim pripremio ova pitanja, svi oni koji su komentarisali, recimo, ili koji su pomislili o marketinškom triku, o ne znam, nečem. Ja ću samo da vam kažem da je edukativni paket takođe se mesec dana prodavao, sat vremena duže se nije prodavao, znači on je u minuti isključen i mi smo imali mnogo upita vezano za to, 2 meseca i molbi ljudi da oni to kupe, jer nisu čuli. Zato se sad trudimo da budemo dosadni svima, da nemamo ovakve situacije, i niko nije mogao da kupi. Čak se desila situacija da nam je jedna gospođa pisala na mail, ona je rekla, ja sam greškom moj edukativni paket poslala prijatelju na taj način i on dobio besplatno. On ne želi da dobije besplatno, on zna da ste vi samo održiva platforma, želi da vam plati. I dajte mi mogućnost da vam to platim. Ja sam rekla, gospođo, vi ne možete da platite nešto što mi ne prodajemo, vi ste mu to poklonili, neka ste. Šta ćete vi dalje da radite s tim? To nije naša briga. Ako ćete nekom da poklonite, da mu ulepšate život i da mu olakšate život, to je potpuno u redu. Mi smo završili svoju prodaju i vi to ne možete da kupite više od nas. Hoću da vam kažem da je iza svega ovoga stoji mali tim ogromnih ljudi. S obzirom da sam u životu prošla svašta, i dobro i loše. I ti ljudi koji su postupali loše su bili dobri, jer su me naučili. Hvala im na tome. Nije ovo šablon greška kao lekcija. Ništa nije greška u životu, sve nas dovodi do tačke gde jesmo. Ali ja ne mogu da radim sa velikim timom, zato što ako ne osetim bezbednu energiju, ako se ja ne osjećam ugodno kao neka polubiljka, polužena, ja sa tim ljudima ne mogu da radim. Dakle, mi ovdje ne možemo da govorimo o proširenju našeg tima. Ovi ljudi koji su na tragu biljke, ti ljudi koji su centralni, najuži tim, to su vam tako bezbedni ljudi, da vi njima možete da ostavite sve što imate i oni to neće izneveriti. Oni će to da sačuvaju u izvornom stanju. Dakle, mi govorimo o ljudima koji se suštinski bore za prirodu. Tako da čak na sva ta vaša pitanja, kao što je zašto to se ne prodaje, zašto to nije stalno dostupno, jednostavno je to bila naša odluka i odluka tima koji ne može da se rastegne više od ovog. Ja se nadam da sam odgovorila na sva vaša pitanja. Hajde da vidimo, Pivo, da li imamo neko pitanje vezano za projekat, ključno. Sad ćemo da vidimo. Samo da proverimo. Da li će biti projekat za Balkan Biobaštu? Pa da, hoće.
jer mislim da svi zaslužujete gotovo rješenje, jer mislim da ovaj projekat je zaista, mislim, ja sam ponosna na ovo. Ja moram da kažem, prvi put imam priliku da opuštano o tome pričam, a da ne snimanje. Jako sam ponosna na nešto što funkcioniše kao celina. Jednostavno sam, kako bih rekla, mislim da me sve vodilo do ovog, jer ovo je jedini način projektovanja. Mislim da niko nije uradio ovako nešto, da isprojektuje sve i da vam olakša život na ovaj način, i mislim da svako zaslužuje. Kako ćemo mi to da premostimo sa balkonima, to sad nije trenutno na dnevnom redu, ali će se to odraditi. Jer na osnovu vaših pitanja, na osnovu tih mailova, svih onih prohteva, mislim da svako od vas zaslužuje trajno rješenje. Dakle, najvažnije od svega jeste da postoji način da se pomogne čoveku da se što lakše prođe kroz taj sistem baštovanstva. Prema tome, mislim da će balkoni tek u februaru doći na red, jer moramo prvo da rešimo primorje i planine i onda ćemo se pozabaviti time. Ja sam napravila 7 gredica s malčem. YouTube bitches. Aha, pa ovo nije pitanje, pivo. Pivo je pospan. Ovo pivo nije pitanje. Ovo je konstatacija. To je naša Goga. Samo da vidim, mislim da nemamo više pitanja. Samo da vidimo. Evo, imamo pozdrav s Kosova. Baš lepo. Kako se kaže bašta na albanskom? Kopč. Evo pitanje, postavio sam. Aha. Ne, ovo je potpuno u redu, u pitanju je poseban način kompostiranja i to je nešto što je čak snimljeno na kanalu. Ne, jako će biti efikasno. Ja samo savjetujem da se ovo obeleži, da se stavi recimo neki štap, da tačno znaš, jer duga je zima, da znaš tačno gde si to uslojio, jer to su ti kompostni tuneli koji se rade i zaista su vrlo efikasni. Prema tome, ne, ti ćeš ovde imati vrlo hranljivu podlogu za neke glavne kulture. Dobro, mislim da smo završili. Imamo puno. Aha, evo imamo, nezaposlen ne može ni sebi da priušti projekat. Evo nekad Nena Simović, pa ne mora sebi da priušti projekat. Ne, ovde nije reč o tome da se mora kupiti projekat. Ovde je reč o tome da se mora imati bašta. Vi imate jako mnogo analiza koje su postavljene na kanalu. Ja bih savjetovala zaista svima da uđu na kanal i da prate i kratke videe o tim efikasnim sistemima. Recimo, imate čitavu playlistu sisteme za brzi uzgoj. Uđite u playlistu, postavite sisteme za brzi uzgoj. Dakle, najvažnija stvar samo da se ne odustane od baštovanstva. To je besplatno. Odete na YouTube kanal, skidate sisteme za brzi uzgoj, ti sistemi imaju svoje analize, imaju smenu kulturu. Mislim, mnogo toga na YouTube kanalu vam je potpuno transparentno. Za razliku od većine, ja mislim, ljudi koji se bave edukacijom, koji kriju ovakve stvari i ne možete da vidite transparentno analize, sisteme, jasno objašnjeno, ovaj YouTube kanal se bavi isključivo edukacijom. Dakle, meni je za edukaciju bitna transparentnost. Ako moram da učim ljude, a da se pritom zapetljam i da se trudim da ne kažem sve, da neke stvari sakrijem, ja to zaista ne umem. Prema tome, ja mogu ili da pokažem sve, kao što vam je pokazano na YouTube kanalu, ili da ne radim ništa, da prosto, mislim, kako bih rekla, ne pravim nekakve kalkulacije sa ljudima. Tako da, kada govorimo o bašti, bašta je dobro organizovana tako što ćete potražiti sami informacije i imate informacije dostupne na kanalu. Ovde kada govorimo o projektu bašte, mi govorimo o tome da su to rešene informacije, dakle da je to gotovo rešenje.
to gotovo rešenje može da bude zanimljivo nekom, može da ne bude zanimljivo nekom, ali je poenta u tome da informacije postoje na YouTube kanalu. Tako da je jako važno da to razlučimo, da se zna. Dalje imamo neko pitanje. Pozdrav iz Srema. Dobro, uglavnom imamo lepa pitanja. Jako lepa pitanja, jako lepe pozdrave imamo. Uglavnom mislim da je to, da smo odgovorili na sva pitanja. Imaćemo još konsultacija live vezano za temu projekat. Kao što sam rekla, uskoro mi idu i Primorci, pa ćemo vas udružiti sve zajedno. Ja se nadam da ćemo za 2 nedelje imati novi live. Ja svaki put obećam i na kraju nemamo live, zato što nas obaveze odvede u nekom drugom pravcu. Uglavnom, to je to za večeras. Malo sam vas duže zadržala, ali evo, bila je jako važna tema. Možete da pogledate sutra ako ste zaspali trenutno. To je sve od nas. Nemojte nam šta zameriti. Pozdravljam vas. Gledamo se u učionici sutra.